Felacio. Grupa rozvojenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako da bel da! Nema da prska, nema da prska. Yeah, I'll let know you. I got nothing to declare. Ja ne tako znam zašto ladno. Ja znam zašto kuće Arlauče, jer je ladno. Pitaš čoveče, ti me pitaš da li sam nešto dočekao? Ja dočekao Rio Mare, čoveče. Neka si. Rio Mare to mi je vrhunac dana. Ja moje čekam, ne, tužno, za neke posebne prilike. Tužno je što mi je to vrhunac dana. Hvala Risisima i na tom lepom momentu. Dobro, Rio Mare je dobar način da se počne dan, ali je tužno kad to je čoveko najglamuroznije što će tog dana raditi. Ha, dobro. Dosta je strašno to ovako pomisla u životu. No, kada čovjek napravi lep, ja sam nešto sam napravio, salatina premaz. Neka to sam napravio, sinoć je ostavio da imam čemu se radujem, ujutro se ne bi ubio. Bravo, a ovo, na čega si namaz? A, znači, bilo je, pa na bajat lebac, to je jedin problem. Da sam imao, recimo, da sam imao lep, lebac, ne, da sam imao ne, lep, ne, svež ne. Lebac, sve je bilo bolje, ali ovo je bio 3 dana star. Da. Odvratan je bio. Ali namaz bio salatina. Sjeća salatina. Ajme mene, joj. Bili su salatina, lena. Namaz od piletine i namaz salatina od tunjevine. Mm-hmm. Moje sadržao pavlaku, malo majoneza, malo senfa, belog luka, crnog luka, leba i banana. Malko karija i ovaj, kako se zove, sve još nešto išlo, ja sjetim. Šta još? I cijeći pola limuna. Oh. I onda to umešaš i to je bio to je bio jedan kroz jedan salatina namaz. Oh. Falilo mi je za potpuni salatina, ugođe vruće kifla i žutog sira. Ovo, ja ti zaboravio najbolju stvar na svetu. Utorak kad je bilo snimanje državnog posla, danas ove nedelje imamo dva snimanja, vanredno jedno, da se nadomeste neke epizode i ovaj, našao sam davno, nisam osjetio miris, pošto je bilo za potrebe neke epizode napraviti ovu paštetu, to je ne paštetu, nego sardinu sa lukčinom zajedno izmešano. Šta? Sardinu i luka izmešano. Sardinu i luka, aha. Da, sam zaboravio. Što sam zaboravio, čovječe? Ja sardinu nisam jeo. Ja sardinu mlađu nisam jeo 3 godine, jebote. Šti kako sam to volao? 3 godine nisam pojao sardinu. Od kad sam jeo tunjevinu, više nisam sardinu vraćao nikad. Tri kombinacije, sardina, lukčina, isecka na sitno, dobro izmječeno u neki... Na viljuškarena. Na viljuškarena. Jogurt. Taj miris, ja sam zaboravio taj miris. Majko, to je miris detinjstva. To je miris dede. I kad pitam ovaj... Meni sve dede smrde. Veđe mi kaže, to oni jedu isto u vrtiću. Luka, to je zdravo do jaja. Nije zdravo. To ulje, to riblje ulje i to je sigurno super zdravo. Mislim, prije, kako bi ti rekao? To meni miris, to meni tako sve dede miriš. Pa miriše vikendice, jebi ga, vikendice su dede. Vikendice to cepalo. Znaš, ono, ide nekako kombinacija. Ali ja se sećam kombinacije toga jogurt ako nije previše hladan. To je meni kombinacija. Bravo. Znaš, kad sam pitno jogurt koji nije hladan, koji je i to... Jogurt na 8 stepeni. Na, vi više. Jeste, ja. Čekaju svi 100 godina da se nakane, da sednu da jedu. Da, a jogurt, onda, jogurt se već počne ono... Ovaj... Ja, stvarno, dobro. Šta ste... Jesi pojao to? Nisam pojao, samo sam stojao pored, razumiješ, i dobio sam flashback neviđen, znači. Jeste, upravo si. Baš ono potpuno me vratilo u detinjstvo. Moram to pojesti, jedan dan kad budem planirao da nigde ne idem, nikog ne vidim. Pa da, da, kada ostaneš kod kuće, da napraviš to se pita jako dobro vidi. Ima i luksuzne verzije u kojoj se ubaci malo majoneza ili malo pavlake. Da, naravno, to je bilo. To je game changer, što bi rekao. Posebno, što bi rekao predsjednik, game changer. Ali to neko, a to imaš to je bilo, dede bilo misle da je za pičke. Ne misle da je za pičke, nego je to kao jednostavno nema. Nepotreban dodatak. Nema, stavio bi on, ali nema to nikad. Pavlaka se kupuje zbog dece. Pa da, Pavlaka zbog dece. Pavlaka se kupuje zbog dece. Jeste. Bože, kakvi smo ono. Ali zapravo sva razlika je u debljini sečenja luka. Znači, koliko je luk stanji i sečeni lepo izviljuškaren, onda je jako kvalitetno. U moju kuću je bila izviljuškarena ova, kako se zoveš, ova sardina, pa bi onda luk bio... Ja bi vadio kičmicu ili ne? Ja bi močao? Ja bi, naravno, mislim, zbog toga ja nisam ni volao sardinu, jer imala previše tih krljušti. Nije imala krljušti. Znam, nije to krljušti serem. To je baš ono... Ja sam volao kitmicu. Ja sam sardinu kad mi se da sam da. Napravim to sebi, da mi se konzerva, da. Onda bi ja to isprckao i mi se pola bi bacio. Ja kad sam radio ovi, kako se zove, sa jednim prijateljem... Srdila i Kapulica. Koji je bio izbeglica iz Krajine, ovi, koji se isto zvao kao naš drugar Branko Cetićanin, ali ne taj Branko Cetićanin, drugi Branko Cetićanin, verilo ne. On je svaki put za vrijeme doručka, kad smo radili teške fizičke poslove, on bi otvorio, on je bio isto kao ti, jako bio svilen što se tiče, onda je vadio tu kičmicu i davao
ovo meni, a ja bi pred njim pojel kitvicu, a on bi se zgrozio rekao, ne mogu da verujem, ne mogu da verujem kako to jedeš. Kao oni manjac, oni psihopate I čuvari u koncentracijom logorima, što podignu kajmak ovaj, I pojedu. A, nisu to čuvari, to su čuvari ljubavi. To su izbende čuvari ljubavi. Ali, da, viš... Ja sam to radio, ja sam bio taj u vrtiću što zgrabi, digne kajmak. A što, kad sam dobio batine od Borazera, kad sam mu napravio... Kad sam pred njim glumio, isekao ovu pečenu papriku na jako dugačka crevca I glumio da su to kalifornijske gliste. Ja, tu sam ono zgadilo. Isto zgadilo im se svima. Ono. A to smo baš gledali, utražili ste, gledajte kako jedu kalifornijske gliste. Da. To sam to bilo u onome... U... Ja nisam nikad bio gadljiv, znači nema šansi. Pa ja, sam, ja nisam jako gadljiv, znaš šta, ja ne znam to da... To bi baš bio dobar... Ja jedini nisam povratio, 84. Bi... Kad je ceo vrtić povratio, kad je... Kad je prvo debeli Saša povratio zato što a, lančano povraćanje. Da, lančano povraćanje. Povraćanje debeli Saša pojel celu ja kutiju jafe I rekla, jesi morao celu kutiju. Znači, ja bi bio tešte pojel celu kutiju jafe. Saša krenuo, bla, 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 I samo kreću svi okolo. I Marina viče, vaspitačica, ja. Okreni glavu, okreni glavu. Jo, kao, što da okreni glavu? Ne biš ti dodao. A ona mi se kao, sad ću I ja, razumeš, ja ostaje jedini nema. Ja sam ja isto ja nisam serijski povrećator. Nisam serijski povrećator, im gađa se ima nešto što može ti se zgadi. Mislim da kod psihologa baš ima svašta da ovaj ima psiholog ima svašta da kaže ima na temu šta, kako ja biram šta mi je gadljivo, to je jako čudno. Jako nema smisla. Ono, ima smisla kod tebe, mislim. Baš me zanima šta, baš me zanima šta mi, ali ne, primjer mislim da se nikad nisam Nikad nisam ispovraćao od tuđeg povraćaja. Ne, nisam nagadljiv, nisam tako gadljiv. Da. Ne, to više, nekako psihološki memori. Volio bih vidjeti neki se ispovraća pa završi s time, ono. A ja imam te neke nekako duže memori gadljivosti. Kako? Pa ne znam neke stvari, da, ono, sad razmišljam šta bi to moglo biti. Pa nešto izmisliš reći. Ima nešto, ali nije te, na primjer mogu meni to kajmak na mleku mi se jako gadi, ono. Pa onda još kako to zbog čega ti je to tako? Ja to stvarno ne znam, kao mislim razumem, al ajde. Ne znam da. Šta je. Ono neke ljudske anomalije su mi gadljive. To mi je nešto. Kad su siromašni to. Ne. Fizički anomalije. Pa to, da, fizički su siromašni I ona pa ti je gadno. Ne znam, grozno sam. To kad bih sve pobio što su jadnije te. Ne, a ne okay. Kažem fizički nešto, neke gadne, neke deformiteti, rane, da, tumori. Da, pa jeste, sve te treba ugasne. Ovo I kako se zove, šta bi ti radio s njima? Nema veze, nema se da pričaš. Sklonio bih iz video kruga. Jeste, pa ali, da. Šta se da tebe, znači koliko ljudi je napolju hladno? Ono, znači, baš je, ono, kaži mi, koliko je ti... Napolju 6-7, ono, da. I lice se... Jel ti invalidi? I kamena lice budu. Kamena lice, dobro. Kamena lice budu. Napolju su dobra kamena lice. Napolju budu kamena lice, ja sam djedo došao, možda smo igrali ovdje. Kaži mi, šta bi ti I tvoji drugari radili invalidima? Što su invalidima? A šalim se, nas ti smo pričali, jako mi je smiješno. Aha, za ovo ja gledam, ono što su invalidina. A, dobro se ovo izgrbavio, kako se nasmeješ. Sardele I kapulice, to su mome didu pokazali italijani fašisti za vrijeme okupacije. To je toliko ukusno da partizani nisu imali gde se sakriju. Pa da. Nagruju se toga I onda smrde I onda kažu. I osjeti ih, to su smislili italijani. Da, dobar, skroz. A italijani ih se nađu da im daju vina. Objasnite nam šta je bilo sa Zolim. E, to je dosta interesantno. Ovo što je Zoli pustio je projekat Bore Čorbe iz 87. Za predstavu Siroti mali hrčki. Zapravo su ga pozvali iz 2012. Da snimio. Ovo mi je sa singlice, pesmo. Sa maxi singla koja ima 4 pesme. Mm-hmm. Izašlo 87. Zoli ima vinil original, prvo izdanje jako je ponosno. Yes. Inače, izdanje je odlično, by the way. Bekove pevi Mladen Andrejević. Bore peva zapravo bekove. Glavni vokal ove pesme je Branimir Brstina. Pa nije prvi, prvo je pesma. Piše peva Branimir Brstina. Branimir Brstina peva ovaj drugi deo, da. Tu piše peva Branimir Brstina ispod na ploče. Dobro, aj sad čuli smo glas. Znači, ima Čorbe. Na refrenu je vokal glavni Bora Đorđević. Zašto njegov glas prepoznao? A ovaj, zašto kuce, a tu je Branimir Brstin. Znaš, zašto je Borin vokal koji zapeva prepoznao? A Regan je prepoznao najbolji je vokal. Ono, Branimir Brstin peva Mladen Andrejević, Milutin Butković, glumci iz predstave. Siroti mali hrčki, koji je super predstava. Mm. Ja mislim da to, ko je to pisao Šijan? Ili je režirao Šijan? Ja mislim da je I pisao Šijan. Ja znam ja volim Siroti mali hrčki televizijsku verziju kad počinje krimke, to su državni posao. To je državni, to je proto državni posao. Jeste. To je proto državni posao. Znači dva arhivatora u nekom podrumu. Podrumu koji pretpostavlja se pripada tajnoj službi. Da. I počinje tako što im pas zašara prozor. Tako da. Kreće, ide kamera prema psu I onda ulazi, pokaže da je podrum. I onda ulazi u podrum. Da bi vidjeli koliko su oni nisko, pas im piše na prozor. Jeste. Ove, da, I Siroti mali hrčki predstavi iz 87. Meni je lepo što vam odradio Rasko Ćirić. I lepo ne, super izgleda sve. Dobro. Jedno što je ono što stvar. Malo podrublja.
Ovaj hoćemo mi inače šutnje za Branko Veselinović, hoćemo, može, da, apsolutno. Napustila se Branka Veselinović u 105. Godini. Žena koja je do posljednjeg dana bila hoće glupo da zvuči, žena koja je bila živa do posljednjeg dana svog života. Žena koja je bila aktivna glumica do kraja svog života. Je bila živa do kraja svog života, što je do, u 105. Godini i takav podvig. Čakaj, čast. Ove, e, čekaj, samo da im Zoli puši lepak, nakon tebe tinitus. U mom mračnom sećanju ova peva Bore Čorbe, ovo jeste pesma Bore Čorbe koju on zapravo izveo u emisiji Fazoni i Fori, ja sam gledao. Ja sam gledao. Kaže, naš narod je znate kad prvi put pogreši naponavlja grešku makar i na svoju štetu. Ove, pa da, da. To je ta obrana. Održavaće Vučića, Putina, ne vakcinisaće se MMR-om i nikad neće makar crko. Pa da, bez obzira da li se država raspada, neko gine ili deca stradaju. Ove, Zoli, treba te natrati da voziš poneku bez sica, odavde do Segedina bez stajanja. Kaže šta Strahinja Bojević ili ti Mladen Safet je rešavao infrastrukturne probleme Novog Sada, čovjek ima kaput, ešarpu, ni nalik onom trenerkašu Safetu. Gde, gde ste ga videli? Da, oni kao glum, mislim, no ljudi, on je glumac. A, u pozdruštu Mladen sam ga video. Jednom na neki, neki TV prilog bi neka predstavio, on je tamo bio. Pa možda jednako su radili nešto zajedno SNP. On je SNP, jel da? On je SNP. On je SNP, srpski nokret pobnove. Ove, nego je, te sam jedan drugo sada kažem vezano za to, on je, ne znam gde ste ga gledali i šta, ali bit će mi zanimljivo da mi napišete posebno, pa da ga ja onda nazovem i pitam šta je radio. Nikad nisam ja sardinu, hvala univerzumu na tome. Sam mir iz dovoljno te odbio u vojci 96. USD u bile sardine iz Alžira, proizvedene 80. Da. I taj mir ispamtim i danas. Ove, pa dobro. Ali ja mislim da ovo razumem ako vam se ne dopada, ali mene ja volim taj miris, meni je lepo. Ovaj mladen jutro s kvalitetno Hanri, obožavam. 90 se kajmak mlijeka skidao i stavljao na bajet hleb da ga natopio mekša. To bi posao šećerom i to bi mi bio slatkiš za taj dan. Oh, jedem ti mater bednu. Jebim ti mater bedu, samo to ne ti kažem. Što sakav čovjek, pa ljudi bi jednostavno jeli tako, to je bilo. Ja, to su teške, teške situacije. Ja se sjećam jednom kad je moja baba meni pokušala da uvoli drevni slatkiš, kad mi je namazala leba masti šećera. Ja sam rekao, leba masti šećera? Da, kao to smo mi kao jeli, kao kao luksus kad smo bili klinci. Ko jebi ga baba, ono nemoj. Aj preskoči. Kumara drko naslađuje iz Forije Fazonija, mi ga zezali da je to radi na Ljubivoj Rušumović. Naslađu FIF se završava slađa posao. FIF. Jesi sveća da slađa FIF bila skineta? Dobra fora. Jesi sveća da slađa FIF bila skineta u svojim teenage godinama? Ja je vidio jednom kod Denija. Jes, pa previše rano je ušla u, u... Ona je bila child star. Pa da, ona je bila naša, Drew Barrymore. Možemo je tako nazvati. Drew Barrymore, ovaj, dobro jutro. Da. Ladno je, gledajte, ako možete izgrbati. Iz Bečeja, ako se ne varam, je li tako? Ne, snimalo se Bečeja iz Novog Sada. Nego se cijela serija snimala u Bečeju, ona iz Novog Sada. Okay, Novog Sada, Lija Slimana, ja mislim. Molim? Ja mislim da je Slimana. Ne, no, kako ali ne, je... Evo bi, ja malo srednje dostajem, ona mlađa od mene. Pa ona je neko moja godišta. Neko druge, treće, tako nešto. Ja. Moje godište, čak. Tvoje 80? Ide moje, da. Po koliko ne znam? A šta si teo kazati za da ljudi, ovaj, nešto si izdrivaš? Dobra fura. Ja sam učin lepo legao u 11. Mm-hmm. I ono, bukvalno zaspušam u 11 i minut kasnije je bilo 6 ujutro. Ma to je ti da znači odmora. Šta kenješ, jebate? Probudio sam se do sad možda najvećim besom što moram da ustanem. Znači, nije bilo ono nerviranje, nego bio baš bes. Kao, jebim ti, što ja sam moram da ustajem? A skoro sam spustio roletne, znači, bila potpuno mrakčina. Znači, da, nagrio sam kako treba, končno je bilo toplo, lepo, pošto sam već ceo dan se smrzao oko govno. I onda sam, znači, ono, probudio se prvi osjećaj je bio, jebim ti, što moram sad da ustajem? Pa ne, obično ono kao, ja. Moraš da očijete mladen Hanari malo ovog jutra. Sad je bio baš ono čist bes, ono, kao, da. Kao što sad ovo ne možeš negdje da raspizdiš ovo ustajanje pa da, pa da te prođe da, ono bes, da. Ali ne možeš. Ja ću da pustim ovu stvar od Iggy Popa što smo sa Šime na kompilaciji. Da, može, mi jako mi je dobra, ta što smo je prošli poslušali. Ta strana je to s novog albuma. Nisam ga stigao preslušati, a baš bih voleo da jesam. Ove, pa hajmo malo dobro jutro ulepšati ovo sa jutro sa James Osterbergom, može? Na koju foru ovo nije pesma iz 85. Pa na foru... Ovo je pravljeno s pomoć vreme plova. Jako je dobra stvar. Ovo je pravljeno s pomoć vreme plova i meni je ovo sad jedno od najdržih Igijevih stvari. Če najviše volim Brick by Brick, taj, ima tog prizvuka, pa, da, ima Sisters of Mercy. Znači ovo je bukvalno stvar iz 85. Kad počinje, ja sam mislio,
Ja sam mislio da je to neko oni, oni neki prvi album Sistersa iz perioda First and Last and Always. Naravno. Kako su Sistersi dobro, odrasli na, na Iggy Popu kao i svi drugi. Da, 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 Andrew Eldritch je govorio da mu je to idol u svakom smislu. 50 godina i preključe, da je bilo 50 godina od ovog Raw Power. Power albuma koji je izašao. Što grupa Cox Parer svira 50 godina? Kako to može? Je, to, no? Pa može, maturi smo, maturi. Varno, no. Ali, odlična stvar. Od Johnny, znači, svaka čast. Ovo je direkt iz... Ja sve kao googlam da nije to sam sebe nešto reciklirao, ne, nova je stvar iz 2023. A zvuče kao iz 85. Što, što mi moderni ljudi pozdravljamo. Odličan, odličan. Znaš da su ljudi bili najmodernije pre 50 godina. Ne, ni jedan od najdražih autora, apsolutno. Odličan. Doktor Iggy Pop, Đuća. Doktor Iggy Pop, Đuća. E, sad vidite, kaže, da, dosta je 69 Eyes. Ima taj, ima taj, taj veliki skup gotik rock zvuk. Sa, sa tim lepim synth ovaj djecima. Dobro, to je samo na refrenu. Samo stvari je lepa. Samo stvari je lepa. Ono je. Kaže, bravo dale, lepa definicija Igijevog albuma, sve si upravo. Mm-hmm. Ženja se probudi, kaže, sad će I kumara. E, odlično. Jeste upoznati s bendom Pauk I Zavidovića, kako nismo mumije, spuštali smo mi Pauk, to je, to je, to, kad smo već na ovoj temi, po Cold Wave-a, post-punka I gothic rocka, Zavidovići su jebote nekad imali dobar takav bend. A ne samo industriju montaž, montažnih kuće Krivaja. Kaže, mokar lebac sa šećerom, ljudi, ono, ova varijanta sa mašću je budžetna. Pa jeste varijanta sa mašću budžetna, ako nije se živjelo kod mene, izgleda sam probao pre toga pravi slatkiš neki, znaš, pa mi nije, pa nisam bio u fazonu, jebim ti mater bednu. Ženja, voli Mirela sredine, preporučuje za ovo jelo. Mm-hmm. Da, da, da. O, te voliš sredine Beograd? Stari Beograd. Stari Beograd, da, da. Da, da. To, je, to su jeli stari prele, Beograd. Prele I, I, ali, ali sredine, I gaga. Šta je kupo od starog Beograda? Stari Beograd, Beograd otvore prele I gaga. Šta je stari Beograd proizvodio? Ringlice. Sećaš ringlice? Pa ringlice su ono, kao to su stvari ovi, ovi kako se zove, inčuni, smotani onako sa kaparom unutra. A, stavit ćeš, znaš. Da, ostaviš no, kaparu, kao? Uzmiš I posle platiš. Jel? Ja mislim da su inčuni, jesu inčuni ili neka tako. Čekaj, unutra bio svani kapal. Svani kapal. A, ako ima svani kapal, svani kapal onda pokoliko. Samo te ovaj se na vendiš. Uzmiš šest komadi ili osam. Uzmiš na, u male konzervi. Da, na vendišeš od gove, na vendišeš siva, dobro. Jakog I ove, suviš svani kapal. Kapal. I to, kako se nećeš inglice, bili su onako, to se jelo kao de, ono, delikatec je bio. Pa to je mrzim inčune. Jo Bože. Ja ne. Znači, ja gledam, ne pojasni taj jedan. Uf, inčune baš volim. Znaš, nije mi pre, prearomatični su mi. Pizza napolitana. Jo, Inpe. Samo bez inčuna. Pa kako, šta onda? Stavit ćeš inčune u prozore. Šta ti onda pizza napolitana? Čini mi se da mjesec parmezana počinje. Kod izbaciš sir iz margerite. Ne? A ne, ne, mora, ne, ne, u napolitani mora. Na što imaš oni ljudi? Oni ja ne jedem napolitana uglavnom. Znaš je bilo napolitana najbolje na svetu ikada. Ali margaritu, mačku, margaritu, margaritu voli. Stari mačak u Petrovaradinu. Da. Znači, tu je bila napolitana. Znaš kako su pravili? Uzmu te inčun pa ga onako... Pa ga bukvalno samelju. E, to je drugo. I onda ga razbaci u korigano po pici. E, onda je drugačije. Ja nisam volio kad najđem na, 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 komad. Na, na komad previše intenzivnog inčuna. Znaš, ako ga razbaca po pici. Što mi sjede pica napolitanu, majko Milo, ima negdje u Novom Sadu? Kako? Pa? Ona je nestala sa bus. Imaš ga napolitanu kod, kod Paola kada radi? Nema. Nema. Nema, tražio sam, nema. Nema napolitanu. Ope. Ove, Ali on je napoli centrale, morao bi imati napolitanu. Pa trebalo bi, ali ja mislim, možda, nisam nikad našao. Da, možda sam u Sinčuniju smrdeo. U stvari oni tako treba da li on, da li on uopšte ima napolitanu, da li ikad ima napolitanu, ja sam da li ima margeritu, da ima ono prošuto i da ima, ne znam, ne znam. Ove, da li putovati iz Novog Sada u Crvenku na posao, ako sve prođe kako treba? Ne. Putovati iz Novog Sada u Crvenku je baš ono, kako ti kažem, poludećeš od toga. Morat ćeš se preseliti. Ja predlažem sljedeće, probaj. Pa probaj, ali... Probaj neko vreme, naš. Pa se onda preseli na pola put. Ali vidi, svaki put... Taj kada... put, nije, to nije, nije problem, to vidi, nije daleko, put... ali put do Crvenke je bukvalno da izludiš koliko je, do, koliko je komplikovan I dosad. Pa to je nešto, sati nešto, koliko je? Mnogo je, ali je put, je, razumeš, zahteva puno put komplikovanje. Put je prolazak kroz 20 sela. Ono, to je, to je, ja. Zato, zato je problem. Mislim, ja, ja. Probaj, ali mislim da ćeš morati se preseliti. A ja, može nešto sa autoputem pa da siđeš? Nema. Sve ti jedno kreneš za sada, kreneš za Subotić pa se odlaziš. Subotić, da, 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 pa kao je, pa kao je, ja sam bio... Nije sve jedno, materi, ja auto, sva vidim. Razlika je da ne moraš svaki čas da smanjiš na 40. Tačno, ali kao skratiš maksimal, ti kad uđeš... Koliko to... treba sa autoputa, gde se odvajaš, ima odvajanje za Crvenku sa autoputa? Ja mislim da se odvajaš na Feketić ili iđeš. Na Feketić?
Pa ja neđe li iđeš, mislim, zaboravio sam malo. Mislim, to Mali dođeš. Sadnji put sam Crvenku išao kad sam ono... Kad mi je došla tetka iz Crvenke. Ja mi bude zanimljiviji povratak iz Sombora nego inače, ono, pa sam ono skrenuo Kručić i ovu i Crvenku. Da, da, da. Da, da. Ove, treba da vidite Tramontana pizzeriju. Da, da, da. E, ovaj, kad smo kod toga juče sam prolazio na bespućima Banata u kom nema metra autoputa. A mi ispriče to. Što Kikindu? No, dakle, sad ima... išao si Novi Sad Beče? Išao u Kikindu. Dobro, ne, ne, nisam išao preko Zrenjanina. Znači, znači imaš, imaš samo, kad ješ tako, brže. Onda prolaziš kroz dva naseljena mesta. Aha. Ako ješ na Beče, moraš kroz jebeni Bački Arkin. Bački Arkin, Bačko prolaziš Gradište. 45 minuta. Bečej. Miloševo, znači, Kikinda, da, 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 nisam tu dišao. To su sve nasiljene mjesta. Da, da. Ako viš preko Zrenjanina, ti zapravo ne ulaziš u Zrenjanina, ako biđeš ga na okružnom toku na ulazu Zrenjanina, ne ulaziš u nasiljene mjesta. Nego gdje onda ideš, levo ili desno? Onda prolaziš faktički samo kroz, levo ili desno? Prolaziš samo kroz Melince I Bašajd. Od nasiljenih mjesta. Ne stižeš jako bude put govno I imaš puno kamiona. I znači bude da, treba ti oko oko 2 sata. Oko 2 sata. A ja sam e nazad sam se vratio za sat I po jer sam baš ono bio u zonu. Sad ako poginem, poginem, boli me kurac. Vozim da. Potpuno nesavesno da. I hoću da ovaj kako se zove, samo što pre izađem iz Banata. Daško je juče sa sobom vodio I ovlašćenog prevodioca na kikinski jezik. Išao sam da bi lakše da nisam džumarički. Da bi lakše uvalio kučiće. Jeste, ja se jako zahvaljujem drugu Bojanu, slušaocu našem vernom. I hvala ti Bojane. Ja ću da ga prevedem sad na kikinski. Ja vodio sam mlađu prevodioca za potrebe ove emisije. Ja sam išao tamo da mu prevedem zato da ne dođe do nerazumevanja između kikinskog dijalekta I novosadskog, pa sam ja išao tamo da Al da... sam ovaj juče znači posle emisije sam išao da ulovim ekipu. Da, da, da. Znači, koliko si trajalo, koliko je trebalo? Brzo, brzo, nego šta je bilo? Ja sam znači mislio sam bi to poslednje dva psa koje da udomim, međutim ona jedna meckina, ona što najviše liči na kevu, kucana lija mala, znaš ona. Za nju sam 3 dana nije bilo. Ja sam mislio to je gotovo, nema je negde, ona je nestala ili pojavila. Pojavila se gospođica I ovaj ali I nju sam juče udomio, danas je nosim u Vrbas. E, bravo. Biće kod njene devojčice koja se jako raduje. Yes. I ove, to mi je jako drago, ali sam ono bio sam kao, bože, imate li vi kraja, kerovi, razumiješ? Nema kraja. I još plus ova žena koja je trebala... Uvijek učkar. Žena koja je trebala da udomi krimića ovog ščeka operaciju se predomislila, ne može ipak... Tako da imam još... Kizu, on već nije operisan, mali. Ne, on će sutra biti operisan. On je sve vrijeme, on jako puno krvi izgubio. On je tamo bio, da popravi krvnu sliku. Dobra mu je, danas mu je dobra. I ovaj danas će ga ili vjerovatno sutra zato što je duga operacija, ali on će se potpuno oporaviti. Znači on neće imati nikakve ono dodatke, biće potpuno oporavljen pas samo ovaj zato što je jako mali, kako se desilo. Ovaj znači sve će zrasti. Sve skrobiće skroz. Onda ti ne uzmeš, mislim. Pa nemam kuda s njim, jebote, gde ću da ga stavim? Kod mene tamo. A jeste, da, ono mislim stvarno ljudi kako ono ne razumete, ne mogu, jebote, imam u Lili koja je isto kao moja, imam ono. Da, da, to se što ti ne uzmeš. Znači, ne mogu više... Ja bih odmah uzeo, znači, ono, ti znaš, ti znaš mene. Nemoj da me zjebaš na ivici, sad da ubijem nekog, razumeš, oko pasa. Ono, znači, izgubio sam razum od ovoga, razumeš? Bukvalno sam izgubio razum od kerova. Pa znam, pa znaš si luda kučkarka. Ne, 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 samo bi se tukao I plakao, razumeš? Bukvalno, samo bi to radio. Dobro. Užasno, baš sam izludeo. Ajde da izvedemo naš mali igrokaz od juče. I ako neko Daško hoće, ušao, ako neko hoće da. Gospodina Kremića, ja bih Kremića odmah uzeo. Znači najslađi pas na svetu. Ja da nisam alergičan, znači ja bih uzeo. Al to je stvarno, ljudi, to je najslađi pas na svetu. Ma jeste. I sad ja, znači on kad ne znam, se ljudi plaše da imaju psa kojem nešto fali, neće mu faliti ništa, ništa. Znači 86.000 je koštalo da mu ne fali ništa. Ovaj I uzmite ga. Brate, mogu sam uzeti srpskog obrambenog psa za te vreme pa pod odbrambeno napade sve oko znači, sebe. Hvala vam, ne znam koliko da vam se zahvalim do neba što smo tako brzo sakupili, da. Većinu tih para smo sakupili preko, ovaj, kako se zove, od vas svih koji ste skočili da date lovu I to je stvarno super. Stvarno ste divni ste ljudi. Stvarno ste divni, da. A juče sam ova dva džumarića nosio u Kikindu kod Bojana, Bojan je veliki car. I ovaj, znaš kako su dobri mlađi. Kako neću znati, pa bio sam kao prevodilac. Oni su ovaj. Da. I ne bi ja ne bi snašao da nije bilo tebe. Evo, ajde, evo, Daško je došao taj dan I krenim ja sve normalno, međutim do table Kikinda pojavi se ona indonežanska slova. Da, da, ja kažem, evo je Kikinda. Polako, uspori. O, je. I onda daš, da li, usporio? Ja stavim da pitam, reko, treba mi ulica Gavrila Principa, kažu oni, šta pričaš ti čovječe, ne razumemo te. On kaže, vozi uz kuće, ušrek, vozi uz kuće. I mi stignemo do Gavrila Principa, otvara vrata čovek Bojan. Da, ja kažem, dobar dan, on stoji ja kažem, dobar dan,
Mi došli, doneli kućiće, popički su dobri, sve super. Možemo poslije kad ih uzmeš, vakcinisani su, sređeni, super. Ako ih ne uzmeš, dobit ćeš mitraljez u glavu, jesi čuo? E, šta je mitraljez? Ma kao, tu, to je niz udaraca. To je vrsta kokavca? Ne, to je niz vezanih udaraca. A, to sam video u Street Fightu Melencima, pa sam napravio kombinaciju, izvinjam se, to nije originalan kikitski, to je više melenački dijalekt. I onda ide na kraje, kasnije, smo seli s Bojanom na napušili se ganđe. Taj deo je tačan, osim što nisam ja, ali... Ovaj... Pa nego šta, kad stignu kući, će mora čovjek da prospa. Jako, dobro, jako je dobro što... Ovaj... Ne mogu! Meni je, meni je, meni je, jednu kućku, ne mogu! Meni je ganđarika, ganđarika mi je omiljeni tvoj kikinski izraz. Kako nije? Naravno, uđem čovjeku u kuću, prvo što osjetim, Gnđarik. Gnđarik. Nego što je naš čovjek, voli čet da se opušta. Apsolutno sam se oduševio. Tako apsolutno je. Sam se oduševio. Hvala puno na ovom domljenju. E, bolje sam svaka čast. I kažemo, vidimo jako se. Dobro, slavim joče fotke, kako se ovi, znaš koje su divljaštvo? Znaš koje su divljaštvo? Znači, to tri dana će trebati da ih ne pomaziš. Ono. Oni su jako, pošto su, za razliku od ostalih, ovi su u paru otišli, bata i sedi. Da. Znaš kako, ti sada se istopiš, znači, se kako pazi, priđeš, jako. Ova stavi šapu na ovoga i aj. Čuva ga. Znaš kako slatko. Va, voli se. Ja sam Matu i gledao juče, ja nisam ogledao, ja sam onaj moment kad u Turskoj ženka, da, ono skotna, kopa rupu gde osjeća gde je, gde je kuće zatrpano. I nađe ga. I nađe. Čovek joj pomogne, izvuče, ona kopa, da, pokazuje na svim. I oni ga iskopaju iz metra i po dubine, izvade dva živa kučeta i stavio na sisu. I ovo ugine treće. Ta presrećnost. Ne ugine nikog. Znam, ne ugine nikog. Da. Nemoj da bacaš. Znaš kako ova mecka, čoveče, mecka je bila, to tačno imaš tako periode kad ih rodi, to je ludilo, to je opijenost majčinstva. To je nešto neverovatno. Sve kako vreme prolazi, kako oni nju glođu, sišu i cede, da. Tako onda kad se novic dostignu određenu veličinu i stepen nezavisnosti, tako onda krene da ih izbega. Stepen nezavisnosti Kosova. Od toga da bi umrla za njih, do toga da će da umre od njih. Pa mora da ih pusti. Onda kreće da im beži. Da. A ovi idu ko, razumiješ, ko magnet. Jure, pa, ne, ovdje, koliko majka. Je to slatko, da. Tako zvano odbijanje od sise. Odbijanje od sise, jako smiješno. Da. Jako smiješno. A oni vole da tebe Dara Bubamara odbije od sise. Pa to se već deće da bi vole da primi. Kako ću ti se usrati u život, kurvo? Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Li Brilu i ovaj doktor Filgudi i mlijeko i alkohola. Daj mi samo... Mlijeka mi da. Dajte mlijeka i droge. Što smo prvo čuli, da ne prije mlijeka i alkohola? Slušali smo Chrissy Hynde. I... Chrissy Hynde, bravo. Dark Sunglasses, odlična stvar. Da li si video zakrivljenje predivne? Znači, da li si video zakrivljenje zemljine kugle kad izašao iz Bašajde prema Kikindi? Nigde drveta jebenog, apsolutno ste u pravu. To je ovaj UNESCO zaštitio kao najdosadniji prizor na svetu. Da. Ima bukvalno pod zaštitom UNESCO kao World's most boring landscape. Jeste. Ježen UNESCO se bori da pronađe isti takav na području rumunskog Banata. Orci jašu sopove. Ovaj juče je državni sekretarki u ministarstvu stiglo obaveštenje će izvršiti doći tad i tad da popišu stvari i nose SNS je prijavljivali ljude u Beogradu za izbore i sad taj nije platio kredit i oni došli na adresu. Ne mogu reći da mi žao, već sam i radostan. Apsolutno da. Nemačkoj se malo svrstavaju takozvane focenlekere. imam pesmu za krvarenje danas, dobro. Da, znam. Ne mogu da verujem. To mi je poslao naš Boris slušalac i imao sam već sam to na umu, samo me je podsjetio. Hvala Boris. Hvala. To je Daško, u stvari tebi Boris je poslao. Za 86.000 dve kurve na dva sata vrhunske, ali bolje spasti životinju. Pa bolje. E, ima Napolitanu u Puškinovoj, pizzerija Mačak Novo pravi je isto star. Jeste, tamo je gazda starog mačka, odlična mačak i pizza. Samo što nemaš da sediš, nego je svaja zanositi. Gdje, u Puškinovoj ulici? Na Ćošku Puškinove i Miša Dimitrijevića. O, viš super. Pored je praona vješa gdje volim oprati svoju čorapu. Nisam znao da ima tamo. Ali je, u stvari, ne čorapu, nego plahtu. Postao sam, imam i sistem pranja veša. Znači, kao peškire i posteljinu perem u uslužnom, a odeću kod kuće. Podelio sam tako. Kao to mi je, kao odeću. Pa imam, ne, nego sam ovaj... Šta te briga onda, kažem, peri? Ne vjerujem da kod kuće širim ove plahte. A da, ti ne odiš siromaštvo, kao svoje komšije. I onda to lepo završim tamo, a kod kuće samo na sušilicu turim ove odeću koje bude suva za par sati. A čak imaš sušilicu? Ne, nego mislim sušilicu, ono za rasprostrenje. Siromaštvo? Siromaštvo sušilicu. Da. Nemaš, da staviš mašinu za sušenje na mašinu za... Ja, ljudi, Hristina slomila ruku nakon što je gostovala kod vas četvrtkom. Manjec je
ste je zapratili, pratite. Aj sad je neki get well soon poruku pošaljite. Ko je Kristina? Kristina, što su nas gledali da to oni nije zaslužili da bude u četvrtku I da je previše lepa za tako nešto. No što ne voli januar, decembar, šta već ne voli. Seća se bre, ona što tu sećamo se lepo lepo slatkače što ode, da, da, što ode na kuću u Durmitoru da snima sa ranje pesme. Slomila ruku. A ne znam, verovatno na desnom skijenju verovatno. Pretpostavljam da su ljudi bode bogati ljudi slomili. Nadamo se da će biti dobro. Nije slomila ruku dok je na vikendici nešto pravila, to što mi to mi jadnici uradimo. Da. Ovaj zarašće ruka biće sve okej. Okay. Kristina, Our thoughts and prayers are with you. Tako. Nešto malo smo turski sačuvali I tebe. Znaš, pray for Turkey. Bukvalno ne. Idite do Crvenog krsta, uplatite 100 dinara. Da. Znači, ne pray for bilo šta. Da. Pray je ništa. Da. Nemojte, bogući, 100 dinara pošaljite. Da. To je bolje od 10 dana molitve za Tursku. Jeste, jeste. 10 dana intenzivne molitve na lebu I vode za Tursku I kjerov kurac, 100 dinara je ono milion puta veće od molitve. Znači, nikad se nemojte moliti za ono kome želite da mu se ne desi nešto dobro, nego napravite bilo kakav korak u tom pravcu. Da. Što je neko rekao pametno. Da li je to rekao Benjamin Franklin ili ko kao? Ruke koje mole su ruke koje ništa ne rade. Da, da. Praying hands do no work. Da, da. To je potpuno genijalno. Što mi će prošlo? Ajmo. Dogodilo se na današnji dan. Ali ja koji sam okucao Iggy Pop, strung out Johnny Dimon pesmi nešto na Googleu I izađe mi, znaš ono kao people ask, znaš kad imaš to. Znaš šta people ask? Mm. Where did Iggy Pop go to college? Jako volimo. Ne? Pa da gde je bio Iggy Pop bio nekad ženjen? Jeste, ka, pa ima on ono svoju njegovu čajnu grupu. Sad Nina Alu. Da, viš mi je sad ženjen. Sad ženjen. On je da ženja valja, ženja valja, Iggy Pop bi ga imao. Da žena valja, Iggy Pop bi ima, ima je. Ima ženu, bre, Iggy Pop. Nije on kod ti, bre, čovječe, ono normalno, čovjek volio se ovo ženi. On je triput ženjen. Prvo mu je Wendy Weissenberg. Da. Da. Od 68. do 68. to je bilo neka pijana, ono pušenje paučine. Da. A onda je bilo od 84. do 99. Suči Asano. Sjećam se, uvijek je bila Little China Girl. Uvijek je Little China Girl. Da, I onda da. Nina Alu, folija. Voli on ko svoku kad mu noga voli, mali. Little China voli, voli. Uvijek. Žene je punk, voliš ti mislim. Voli, žene je punk. Voli. Dobro, 9. februar. Tako da to jeste jako lepo. Eto, vidiš, iako I vidiš dalje šta sam te vidiš, da nisi u pravu sa vičanošnju priču. I got nothing. Ako se Iggy Pop oženio, onda će ima se... Ima šansi za mene. Pa to je normalna stvar, bre, evo, ti, ako ti nemaš Iggy pojma. Pop oženio, ima ono što je za Iggy Popa, dobro, dobro, za mene, najbolji video je kad Iggy Pop sa Džuska peva, a njegov papaga je Džuska. To je nešto prosto nevjerovatno. To je onaj kakadu njegov beli kad krene da mrda glavu. I to peva ono Surfing Bird, znači totalno budalstvo. Da vidimo mi šta kaže prošlost. 9. februar, 40. dan u godini. Yes, danas dajemo 40 dana 1. januaru. Danas dajemo 40 dana 1. januaru. Yes, stvarno, yes, bio je grozni. Skupili smo se svi na 40 dana 1. januaru. Bio je grozni. Do kraja godine ostane još 326 dana, pa sam te pitam, čini ti se možda preuranjeno, ali uopšte nije, ako hoćeš sebi baš dobro da organizuješ život I da budeš kvalitetnu zabavu za najluđu noć, gde ćeš za najluđu noć? Za najluđu noć idem negde, recimo mogu bi u Bašajid da odem. No, zašto ne? Jer čovjek kad jednom prođe kroz Bašajid, he is forever Bašajid bound. Kaži mi, da li si obišao rodnu kuću mu Stanimira Vrdarevića Feđa? Stanimira Vrdarevića Feđa, on je iz Bašajida? Iz Bašajida, moj da. Nisam li sam vidio ogromni neonski znak koji ukazuje na nju? Ali nisam vremena, pošto sam žurio. Jo, mlađe, znaš kao što piše kuće Vojislava Šešelja u Hrtkovcima, tako piše. Robna kuća. Kuća, ovi... Robna kuća, Stanimira Feđa, Ugoljevića Feđa, da, da mogu da ode. Naravno, to je... Ja nisam nikad bio u Bašajinu. To je landmark. Oni su to pravili 60-ih, ja to nisam nikad vidio. To je landmark, nikad stali tamo. Nikad nisam, da. Kako je, kako ste potišli da nisam nijedno stali? A do Miloševo se ne ide, ne su u tom pravcu. A, da, vi ste što preče. Miloševo se preko beče. A znaš koliko su mi se ovi džumarci juče ispovraćili u korima? To je, kako toliko iz toliko malog psa može toliko pegleda izađe, to je nevjerojatno. Pa nisam nikad vozio. Nisam nikad ništa. Oni od života znaju život u rupi od banja. Pa to je njihov život. Odjednom su se juče našli toplim kolima, u kom su samo... Šta si stavio neku kutiju bar? Pa nisam bio se znači sedištu lepo, namislio sam im ovu kako se zove. Stavio nešto ispod da ti ne se ne povraći u pokolima. Pa da, stavio se, će poznao se. Naravno, naravno, da, stavio sam. Uvijek povraći. Stavio sam, prekrio sam nekim frutirom starima sve. Da, da, da. Na to su peglali, da.
Al što ga zapeglaju Majko Mila. Ja su ga masno zapeglaju, no? Da, a ja su se gnjavili po kolima dok se vozi. I su samo čutali. Čutali, posrali. Znači, pa, da. A juče su ceo dan bili takvi. Ono, kači, to je bilo... Mi su prvi put juče spavali negde, ono, bez keve i da, bili izu ljudi. Ono. Baš su bili skroz, skroz biti slatki. Šalje mi bojem fotke kako, kako, se, kako napreduje. Mm. Se malo pripitomili, ja ću se pomaze. Pa bili su u kotlarnici, pošto neće u kući, bili su u kotlarnici i bili su u dvorištu. Ali su stalno ne razdvajaju se. I samo vate zaklone. Samo vate zaklone. Ime najbolje. Kako će im biti dobro? Ja mislim će biti super. Idealan život. Ja mislim da će biti super. Da, 474. počinje moja historija. Mm-hmm. Kada je Lav prvi krunisao svog zeta Zenona za savladara. Mm-hmm. Kad su životinje vladale ljudima. Jeste, 1540. U Rudaj Fieldsu kod Chesteru u Engleskoj održana prva utrka konja. Tako je. Trka konja. Konja. Koje grlo je pobedilo? Sijelično. Bravo, čujeno sijelično grlo. To da primim za konje. Mm, sijelično se zove. 1573. Grlo sijelično iz Ergele Milinović. Mm. 1573. Može. Presudna bitka između plemića I seljačke vojske pod vojstvom Matije Gupca kod Stubičkih toplica, to je seljačka buna propala. To je bio kralj. Kraj. Jeste, jeste uhvaćen i krunisan. Kralj seljaka. Usijenu krunu smo stavili. Usijeni presud smo stavili usijenu krunu. Jedno I drugo. Evo, tako su gubili. Kako zlo. Tako su gubili. Pošto si ti kralj seljaka, samozvani, evo ti tvoj presud, evo ti tvoj krun, kako zvolim te tako odvratne sadističke, srednjevekovne, te življavanja moćnih. Ono. Morali su moćni. Evo ti, ti da budeš nešto što sam ja. Da. 1540. To si rekao, 1667. Sklapanjem Andrusovskog primirja završen je 13-godišnji rat Rusije I Poljsko-Litvanske zajednice. To znači rat Unije Litve I Poljske I Rusije. Pa onda 1788. Austrijski car Josip II. Objavio rat Turskoj. U ratu koji je završen 1791. Po Austriju nepovoljnim svištovskim mirom na austrijskoj strani učestvovali I srpski dobrovoljci pod vojstvom koče Anđelkovića. To je Captain Coach. Mm-hmm. To je Captain Coach, koča kapetan. Vidiš tu datu se, tu su se... Zašto je taj rat, zbog čega je loš bio? Zbog čega je bio loš po Austriji? Poginju, dosta ljudi poginju. Ne, Austrija ne, je vodila verovatno ratove ne, I na ovim drugim delovima svoje velike, velikog carstva, pa je onda verovatno morala sa Turcima da potpiše neki mir. Da. Tako je bilo 1690. Kad je potpisivala ovaj mir sa Turskom, pa kao kasnije, bilo, malo kasnije dole, I povlačila se zato što je istovremeno ratovala sa Lujem 14. Na drugim kao što su se braće Rusi znači, tako da to je malo zanimljivo što su se braće Rusi na našu štetu učmarili sa Turcima ovdje jer ih je napao Napoleon tako je bi ga 1801. Mirovnim ugovorom Austrije I Napoleonove Francuske potpisanim u Lunvilju na severu istoku Francuske prestalo postojati Sveto Rimsko carstvo iako se car Franc II. Odrekao titule Rimskog cara Nemačkog naroda 5 godina kasnije. Mm-hmm. 1825. Pošto niti jedan predsjednički kandidat nije osvojio većinu elektorskih glasova 1824. John Quincy Adams postaje predsjednik SAD da, to je to može da se desi tehnički I dalje 1861. Jefferson Davis je izabran za predsjednika konfederativnih američkih država u Montgomeryu, Alabama 1895. William G. Morgan iz Massachusetts izumeo odbojku kako mi se vrga kažu za nešto, za neki sport je da izumeo, što ja zamišljam kako čovjek onda sedi u laboratoriji, nešto računa pokušava, eksperimente pravi odjednom iz toga izađe odbojka jer kako su rekli, James Nesmith izumeo košarku šta je tačno moment izumeće ono To me jako zanima. Napravio košu koju krenuo da ubacuje. Kad je ovo izumeo odbojku? U kom trenutku je odbojka posna se ono stvorila? Znaš kao, da li rekao ženi, idi s druge strane štrikati da obacim loptu, ali nemoj da hvataš, nego samo vrati prstima. Verovatno su u tom vrijeme stavljali štrika, on je rekao, on se decom dobacivao preko štrika. Da. Pa tako da je Amerika, ovaj američki izum je odbojka I to ne biste verovali iz Massachusetts. Ja sam mislio, to dešava na nekoj plažnoj državi Kosovo. Međutim, da se desi u ladnoj državi Massachusetts. Jako volim, čak odbojku volim I da gledam, jako mi je zanimljivo. Volim gledam odbojkašice. Dudu I divljačko skakanje. Volim da gledam odbojkašice iz Žok Novi Sad. 1900. Te Dwight Davis osnovao tenisko natjecanje. Davis Cup? Dwight Cup. Jefferson Davis je 1861. Izabran za privremenog predsjednika. 1909. Francuska I Nemačka postigla sporazum o Maroku. Berlin je priznao posebne interese Pariza u toj zemlji u zamenu za ekonomske koncesije. 1909. Vidiš ti dok je dobili su nešto drugo. Aneksiona kriza divljala. Ne, oni jesu. Zapravo, to je, u to vreme je bio neki...
je ušla neka krstarica nemačka tamo u Tangir, pa je tu došlo do nekog... A, ono, Tangir u Alžiru. Tu je umalo izbio. Tangir u Maroku ili u Alžiru? Ne Tangir. Ne mogu se setim. Rabat je u Maroku. Vam znam. Da je već 1910. Moglo doći do Prvog svjetskog rata. Moglo je. Znaš, ali taj rat je bio, neizbežan. To je suština priča o Prvom svjetskom ratu. To je jedan ono prljavi kolonijalni rat u kome se samo čekalo ko će da potpali. I eto ispalo to da je to potpalila ovaj, Mlada Bosna-Sarajeva. Mlada Bosna-Sarajeva, da, baš tako. Da. 1934. Formiran pakt odbrambeni savez od bugarskih italijanskih aspiracija. Pakt odbrane od bugarskih aspiracija. Pakt odbrane od Bugara koji je plivao za časni krst. Izbijanjem Drugog svjetskog rata savez je oslabio, pogreši čovjek. Ove, pristupanjem Rumunjske i Jugoslavije trojnom paktu se sasvim rasprdnuo. A 42. u Njujorku luci izbio požar na brodu Normandije, tada najvećem najelegantnijem na svetu, posle čega je brod potonuo. To može, to nismo možda Švabe... 42. je teško u Njujorku. Što da ne, 42. mogli su doći podmornicama, kažu da su slikali Njujork iz podmornice. Da, ima ona slika, neko sa Long Islanda, mislim, da je on neki stanovnik Long Islanda, šetajući valjda psa, ovaj, uslikao nemačku podmornicu sa sve zastavom s kukasnim krstom na onom tornju. Aha. I da ima ta slika za koju se ne zna da li je prava. Uh-huh. 1943. završena bitka kod Guadalcanala, uh-huh. Solomon Islands, to je bio definitivno ovaj kraj japanske ovaj dominacije mora, uopšte prisustva na Pacifiku, početak kraja. 1943. počeo protiv napad partizana u Drugom svjetskom ratu protiv združenih nemačkih, italijanskih, ustaških i četničkih snaga na Neretvi. Da, i probijanje. Ili, kako se to još kaže, ovaj, antifašista, partizani su napali antifašiste. Antifašiste četničke vrste, ustaške vrste, nemačke, italijanske vrste. Sve su ih napali Titove komuno ustaše, ovaj, su napali združene snage ovih boraca za slobodu i antifašista. Početkom marta 8 partizanskih brigada odbacilo je glavninu nemačkih trupa i svih 3.500 ranjenika prebacili na slobodno tijelo. Jest, ne. You can smoke partisans large penesesesis. Svi vi združeni satrapi i govnari možete duvati partizanima. 1954. osnovna RK Bosna iz Visokog. Ja sam inače i bio u Visokom i dosta je nisko. Dosta je sve nisko. Nema, sve nisko gradnje. 62. Visokih zidova, da ne vidiš šta se dešava u dvorištu. 62. Lepa je priroda. Jamajka postala nezavisna država u okviru Britanskog komandelta. 51. Korejski rat, Gyeongsang masakr, ne znam šta se to desilo. Kada smo u Korejskog rata, juče smo pomijeli, kada smo pomijeli gospodina Silvestra Matušku, čoveka koji je doživao seksualno zadovoljstvo kada bi skretao vozove, kada bi ljudi ginuli, koji je rodom iz Čantavira, pošto se ne zna kako čovjek, ne zna se gde je. Čava Deri je isto rodom iz Čantavira. Da, Santos Čantavir, jebate, koji daje ubice, one ludake, ono, porno lala, Čaba Der, Silvestre Matuška i društvo i ekipa. Sve najgori ljudi, ono. Ove, za njega se ne zna kako je skončao. I čak su bile, navodno zadnje što se zna da su ga partizani krajem drugog svjetskog rata koji je dočekao u zatvoru u Mađarskoj, da su ga partizani odveli u Novi Sad na neko ispitivanje, tu mu se gubi svaki trag, a tvrdi se da su ga vidjeli kako sabotira vozove u Korejskom ratu. To je kao posljednje da neko tvrdi da ga je video. Gospodina Silvestra Matušku iz Čanga. To je garant izmišljeno, tako za ali pred internetsko je, znaš. Da, neki su džambasi klejali da su u u ovom, kako zove, Pan Moon Jonu sveli. Koje prave neke sranje, verovatno su ga kako nekog su tipa što je bio posle. Isti on. Da, na 38. paraleli su ga sreli kako iskreće vozove iz šine i drka. Da. Možda je negde predavao kako se zove gerilsku borbu, razumeš? Pa daj drko pitanje. To je dobro kada tvoje seksualna fantazija postane tražena roba usled rata. To je bilo jako dobro. Kaže, iskreni ovaj voz ti kažeš sa samozadovoljstvom. Da. Padaju Nemci, prevrće se voz, a ono Matuška pored drka. Nekad sam bio u ubica i psihopata. Matuška, ajmo, sad sam borio za slobodu. Sad sam borio za slobodu, a isto drkam. Jednako drkam, da. A isto drkam. 1900, njega su zapravo, njega su, kad je bio zatvor, njega su zbog njegovih, on je inženjer bio to, njega su ove mađarski fašisti koji su zajedno sa SS-ovcima branili grad od Crvene armije koja je dolazila, su ga izvadili zatvore da im pomogne u kao... U skretanju voza. Znao je s dinamitom, bio dinamitaš. Pa da. I onda tako se tako je zato izašao iz zatvora u kom je bio zbog predratnog skretanja vozova.
1965. prve američke borbene trupe poslate u Južni Vijetnam. 68. holandska princeza otvorila podzemnu železnicu u Rotterdamu. 69. prvi proban let Boeinga 747. Here we Boeing go again 7, on the 747. Da, to je pevao i Lemmy Kilmister i Bora Đorđević. Svi su ga obrali. Boeing 747. 81. general Vojčeh Jaruzelski postao premijer Poljske. Soju 17 se vraća na zemlju, pa onda Halova kometa Daško Milinović se pojavila u unutrašnjosti sunčevog sistema 86. Na referendumu u Litvaniji 90% birača glasalo za odcepljenje od SSSR-a, Rusije nisu glasali. 96. u Zanđa ekskluziji u Londonu koju su podmetnuli pripadnici IRE, poginulo dve osobe. Poslednja IRE bomba u Britaniji. Kina 99. prekinula diplomatske odnose sa Makedonijom zbog odluke vlade u Skoplju da uspostavi diplomatske odnose sa Tajvanom. I Dalaj Lama. E, 2004. bili na Mozilla Firefox 1.6. E, čuvena Godzilla. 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 Šta radi Mozilla Firefox? Godzilla. Godzilla. Ona postoji još uvijek. Ko postoji? Šta ljudi, šta koristite od brauzera? Ja od kad sam Chrome, ono video više nikad nisam čačko, ni Opere, ni, Mozilla, ni Explorer, ni Firefox. Šta ti kod kuće? Imaš Chrome, da? Chrome, da, i to Chrome Vanadium. Chrome ili Safari jebi ga na Apple-ovima. Da. Ove, mada ja i na ovaj, ja sam doma i na Maca stavio Chrome. No da mi ne bude više tako Mac. Ne bude baš Mac. Da, je. Šta je šljunkare? Gdje ste to krenule? Šta je? Šta hoćete od nas? Bil volila da znaš? A, Fuksu, šta ti gledaš, jel? Alarm sa mlađim i Daškom. Oh, that's Cox Para. Cox Svaka čast. Ko je ovo Miloš Vojnović? Hvala Miloš Vojnović. Miloš Vojnović, urednik. Da se osnovna danas škola u Novom Sadu ne zove po narodnom heroju Miloš Vojnović. Muzički urednik Miloš, Miloš Vojnović Šima. Yes. Za vas je izabrao danas odlične pesme, mm-hmm. među kojima je i Cox Para, Is Anybody There? Tako je. Ove, sa albuma uvek pocenjenog, a menimo čak i najdržeg Running Riot in 84. Tako je. Mladene, šta sam ti trebao? Čeo sam mi šaljem i drug Bojan ove slike kućice. Bože, koji su to divljaci? Da vidim šta radi. Oni, oni su odabrali da spavaju u žbunju. Pa, haos u žbunju. Pa da različno su odrasli u žbunju. Ja bih ga razumeš. Oni idu tamo gde su sigurni. Seljkovići. Čekaj malo da se naviknu, malo da nauče. Mali Seljkovići, mm-hmm. jako su slatki divani divljaci. To se mora puno maziti. Mm-hmm. Mora se puno maziti, tako da Bojane zna šta ti činit. Ove, Firefox, još ljudi cepaju Firefox. Kako ne? Zato što su gledali film Firefox. Vidi, vidi, vidi što je popun. Chrome za posao, Mozilla za sve ostalo. Ostalo je pornjava. A ostalo pa je pornjava. Pa rekli su, kako su govorili. E-faktura i CEOP isključuju preko Mozile. Najnovija verzija je Chrome Dioxid. Najbrži pretraživač do sada. I snima muziku s netom visokom kvalitetu. Chrome Dioxid. Chrome Dioxid. Da, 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 da. Pa je sef, Chrome Dioxid. Daško končno pokazuje ukus kad su žene u pitanju od bojkašice najbolje ribe. Jesu, kako ne. Ove, mnogo li vaše... mnogo volim vaše konverzacije tipa il Tangir u Maroku, Pariz i u Francuskoj kao osnovci kad pričaju šta znaju a ne šta su pitani. Pa ne, zašto ja naprim u glavi sebi na šta me to probam sebe da podsjetim preko neke asocijacije. Naravno, ja isto volim da kažem da znam nešto. Kad me neko nešto pita, ja kažem, slo ne može da skoči. Pa ne, ako nisam za nešto sigurno, onda se sjetim šta mene u mojoj glavi podsjeća na tom blisko, za šta sigurno znam da je nekakvo. Mm-hmm. Kapiraš, onda kao probam se sjetim da li mi ovo prvo ima smisla. Mislim da jeste. Pa ja isto mislim. Ove, da je zapravo ta, da je to neka uklopnična 1910. uklopila. Kao uklopila. Poletarcu, okrunisanju Matije Gupca sa sve ilustracijama i dalje vučem traume od toga. Jeste, to je nevjerovatno. Igrao ga je Fabijan Šogović u ekranizaciji Bune. Ne smiju da jedu pre vožnje 12 sati. Pa mislim, to bi bilo jako dobro kad bi ja znao da ću... kad bi ja znao kad ću i gde ću ih voziti, vozim, kad mi ljudi kažu hoću psa, ja tam trčim, lovim i nosim. Operu koristim za Face i mail, jer sam čuo da ima najmanje virusa, Chrome koristim za sve ostalo. Ja mrzim što ne traži logovanje, uključujući online watch sajtove koji su puni spamova, i meni Opera se zgadila od ColorPressa. Mene toliko nervira. Dalje me drži taj ono. Toga, ne zbog toga, mene nervira jer kad je jedno ubaciš u komp, ne može da je se oslobodiš. Znači, vraća se 600.000 puta u svim varijantama. Ne. Ono, pokušam se jednog računara da skinem gde imam ovaj, kroma, i ne može, znači non stop mi nudi kao, da li bi želeo da ovo instaliraš da ti bude stalni, ne želim Operu, mrzim Operu, Pera Mitić voli Operu, ja ne.
Sad sam slao SMS-ove na onaj Šapićev 33 broj kad god sam stigao. Od kada smo našli vilu u Trstu, nisam poslao ni jedan. Ruka krene pa stane, ne znam šta da radim po tom pitanju. Pa dobije ljudi uplate, znači apsolutno je tako. Nima on prostor odakle može da Mislim da nije odakle krao za to. Nema šanse, ne mislim da isti on glup čovjek jako može da uradi što... Pa on jeste glup čovjek jako, ali ne i toliko da mu ne uspe. Zašto ja lično poznajem dve porodice koje su dobile novac, od, znači sva je zaista novac. S te strane mi se čini da je, da je apsolutno, kako da kažem, znam, da, ali, Šapić je govno, ali uplatno na 30-30 novac stiže do ono kome ste namenili. Kad smo kod toga uskoro će biti koncert za Miloša Ćelapa na kojem ćete moći gledati između osloga Taste Report, ono što nas zanima. A inače za Miloša uplatite na 30-30. Gledajte tamo i me... Tako je, tako je. Mislim da je skupljeno 62% sinec da je bilo jeste, pazi, te, od sume, taj, taj ali treba. Bi, taj novac bi morali da sakupimo. Pa mora jedno, se zapravo, sakupi, da. Što je najluđe, to je jedna od manjih suma koja se sakupio za decu. Ovo je 35 miliona, mislim da je kod njega treba. Ne, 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 300.000, nisu milioni, kako 35 miliona se vodi. Dinara. A, dinara, dinara možda da. Dinara jeve mu sunce, tamo piše u dinarima. Da, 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 evo, ja zapamtim ono, ne, pošto će da plaću u evrima. Tako da to je, mislim, to stvarno možemo. Mislim, nije, možemo, dve stvari su tu dobre. Što suma nije nemoguće za gomilu ljudi da sakupi, a drugo što je, mislim, izgledno je da da će sve biti u redu ako se novac sakupi. Pa treba ga sakupiti, znači ja se gledam kojom brzinom se on, znači kao sad će biti taj, taj koncert i sve to, ali treba se skupi još, ono, mislim, još... Ja mislim da će to biti, okay. Ali, ali nemojte da se uljuljkavate time, nego ne, uplaćujete. Da, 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 da. Uplaćujete. Šta da vam kažem kada ovaj, tako je, stalno nešto mora. Mislim, da. Ako ne, znate da smo prepušteni sami sebi, to jest prepušteni smo jedni drugim. Naravno, moramo. Imamo jedni samo jedni drugi, država nam, je država nam je neprijatelj, država pokušava da nas ubije, uništi, oceli, povredi, država nam je zlo, četničko, jebi ga. Ako hoćemo da nešto, ovaj, ako hoćemo da deca žive, da ima nečega, moramo sami napraviti, odbraniti, sačuvati, sami platiti. Tako da, to, to nam je što nam je. Ako svaki višak novca ovaj, moramo da, da, da prilike usmerimo jedni na drugi. Tako je. I dok, nemojte da budete uzmano, čekam sistemsko rješenje. Sistemsko rješenje neće pasti ne. S neba. Sistem smo brale ti sistem ja. Sistem smo brale ti ja. Tako je. Ove, kad se krene vozom od Ulma ka aerodromu u Memmingenu prolazi se pored Basfove fabrike e, staniš tamo padaju, kako, padaju kasete kad je uluje kako ne Hoćemo da imamo rođendane. Yes, we are. 1060. Papa Honor je drugi. Pa 1737. Thomas Paine. Obožavam Thomasa Paine. Pisac i revolucionar. Čitajte Thomasa Paine, čitajte ovaj, ovaj, kako se zove njegov, The Rights of Man. 1705. Rođen Matija Jušić, hrvatski verski pisac i misionar. On je nekako, Thomas Paine je nekako čača svih slobodarskih dalje misli iz, iz perioda prosvetiteljstva. Kada će rekao da je Thomas Paine rođen? 1737. 1773. William Henry Harrison, američki vojskovođa i političar, deveti predsjednik SAD. Taj je bio predsjednik 30 dana, ja mislim. Taj je nešto jako kratko bio. Da. Ove, on je nešto umro za, za 30 dana od postavka, na, mislim da je to on. 1778. rođen Hama Mazed Ismail Dede Efendija, osmanski kompozitor. Johann Baptist von Spix, nemački prirodnjak. Jožef Borovnjak, katolički svećenik, pisac. Na današnji dan rođen je Paja Jovanović, političar, publicist i pokretač lista Srbobran. I pre njega Vasilij Žukovski, ruski pesnik. Alban Berg, austrijski kompozitor 1885. 1867. Natsume Soseki, japanski pisac. Ivo Hauptmann, slikar 1886. Kosta Sivčev, konstruktor aviona. 1903. Ronald Coleman, 1891. Engleski glumac. 23. rođen Brendan Behan, irski književnik. On je odličan. Ove, pogledajte film po njegovoj autobiografiji koji se zove Borstal Boy. Uh-huh. Odličan film. 1928. Frank Frazetta, njega voliš. Jeste Frazetta, kako ne genijalac. Američki ilustrator, strip autor ili animator. U, kako je bio dobro. Tko zna što sve. A, ko, kako je bio talentovan, koliko je moćan. 28. Je Rinus Michels, holandski fudbalski trener. A 1931. Jedan od najzanimljivih imena je Jozef Masopust. Masopust. Masopust, on je voljno radio kao vratar i puštao je ljude. Masopust, da. Volili su ga na vratima da radi, da, na bazenu. Na kraju, kada bi se... Kad je radio u vrežinskom bazenu. Kada bi menadžer rekao, e, kao, zaradili smo kao u fazonu koncertu, isplatio, da. On odradi jedan Masopust. Masopust, pusti masu da uđem.
Otvori po back door i uđu svi. Joe Pesci, ovaj. Joe Pesci, koje godine rođen? Da, 1933. Aj, pre njega je rođen i Vatroslav Frkin i Carol King, pevačica. Joe Pesci, znači 33. godište, ali mater, Joe Pesci je mater, kakav Joe ono. Pesci, on sad znači puni naj... 80 godina. Da koliko sam ga ja mrzeo zbog ono Goodfellas. Odličan je. Znači, koliko da ga mrzi, znači ona scena kad ga... Go get your fucking shoebox. Kakav je, da. Shine box, da, shine box, glitch fucking shine box. Kakav je ono, odvratan. Odvratan je i u tom i u kazinu. Da, jeziv je, bo ti igrao isto ulogu. Da, ja mi za isti. Mm. On je tu... A recimo, toliko je dobar glumac da zaboriš potpuno da on Sjeti igra... Sjeti se zove? Da on igra dobrog doušnika u smrtonosnom oružju. Leo Getz. Da, vidiš. Leo Getz. A ga moraš u My Cousin Vinny. Volim ga. Odličan, mislim, volim ga svuda, a u odvrga toliko mrzim da to prosto neverovatno. Odličan je, da. Kako igra dobro. Mije Faru, 45. godište. 47. Carla Del Ponte, švajcarska pravnica. Divna Mije Faru. Carla Del Ponte je carica. Ni Carla Del Ponte, jest. 1952. rođen Julio Velasco. Ma je najbolje što je Carla Del Ponte pod stare dane, ona bukvalno na kraju karijere, je postala na neki način miljenica u srpskom narodu. Kad su zašto je isterirala pravdu? Pravdu po svaku cenu. Bila in contempt of the courts. Ja sam volio Florence Hartman. Ja sam volio Florence Hartman, tako da mi svi zajebavaju danas zbog toga. Zašto te zajebavaju? Pa ja sam rekao, kad je bilo kao guilty pleasure, da priznate kako ova složija, da svi ostali kažu you, ja bi uvijek rekao Florence Hartman. Florence Hartman, da. Bongo on Dimba. Bogadonski Florence Hartman rolled up into Florence Hartman rolled up into one. Velimir Perasović, košarkaš. Znaš, jedan rođen je Nikola Lazetić, futbaler. Nikola Lazetić jedno vrijeme frajer od Sani Armani. Jel tako? A ona je meni bila super riba tada. Sani Armani. Se ložio na Sani Armani? Nisam se ložio, zato što ja se ne ložim na devojke futbalera. Nemo. Nije, ona je bila devojka. Pre toga je bila već poznata kao... Da. Što bi naš narod prosto rekao. Da. Pa onda on čapio. Ne, okej, sve. Ja mislim da mu rodila i djecu. Ja isto mislim. Umrli on today's day. Dostojevski, 1881. Ante Bianchini, hrvatski liječnik te političar. Minamoto no Yoritomo. Šu, ali ga zezno ti izgovoriti, majko moja, ove bure ture gura ture bure valja. Ture bure gura bure ture valja. Alvare de Bazan, španski admiral, pa onda Murat IV. Pa Frederik III. Danski, kralj od Danske, se je napustio 1670. Je i ostavio Dansku nezaštićenu. 57. Umro Mikloš Horti od Nađbanje. 1957. Nego razmišljam kao... Gde je umro? Mislim da on umro u Americi. Mislim da umro u Americi. 1977. Umro Sergij Vladimirović Iljušin. Ruski general i konstruktor aviona. Bill Haley and the Comets. 81. Jeste. Andropov, 84. Galand, lovački, Asi, komandant nemačke lovačke aviacije. Adolf Galand, da. Ja mislim da to je bio najpoznatiji preživeli, koji je ono kao još posle bio dugo živ. 2002. Princeza Margareta Rose, Milo Nilić Milimak se umro danas i dan 2005. Da, napustio nas je nakon operacije. Nakon duge i teške bolesti. Mislim da on imao čak i transplantaciju jetre u Milanu. Jeste. Nešto probao. 2015. umro Boba Stefanović. 2016. Znači, nešto ono, uvijek kad osvijek ilustrujem stepen jadnosti i uopšte te neke, kako da nazovem, kako bih nazvao tu žvalavu bransko genocidaško, slavarsko smrdljivu, tamjansku estetiku na viječku, uvijek mi je taj mural Tolimira na klisi mi je nekako znaš kad ideš na najlon znaš, kad ideš na najlon znaš, pa mi znaš da je on ne znaš da je on ne znam, znaš kude ja idem na najlon, izvini preko Temerinskog ili preko Klisanskog? Preko Klisanskog, ja ne idem Temerinskog, zato ne vidim kad ideš Temerinskog, ali kad se vraćam bi mogo vidjeti ne možeš, zato što moraš da ideš na tamo da bi video ne idem nikad tu kad ideš Temerinskim, pa dođeš na one barake mesne zajednice jebiga koja je već tu znači s leve strane ti je niz radnje s ovoj desne strane ti je Opel servis i onda posle onaj prvi niz baraka tu ima mural tom tako kako šta će vam ova ćelava klempava rugoba pitaj ih šta će im bilo koji zato što je klao muslimane zato ga volimo pa da. Klao je muslimane zato je on nama nema veze što je ona nakaza jebena za koju ne treba da bude ni na jednom ja ne znam da je izmislio sijelicu ne bi ga stavio na zid koliko je ružan yes. Ali mi smo ga stavili zato što ga volimo jer je masovni ubica
Nebojša Glogovac je nažalost napustio 2018. godine. Jako mi žao što je, dogovarali smo da gostuje u državnom poslu, sve bilo kao, aj nema problema, kao mladi smo. Ja. Trajeće ovo, pa ćeš uleteti, naravno spremamo nešto i eto, nažalost napustio nas je, prema nismo uspeli napraviti u saradnju i žao mi je jer smo ostali bez jednog od najboljih glumaca domaćih. Da lečimo i zapošljavamo svoje. Srpska napredna stranka. Srpska napredna stranka. Slušali smo Bad Religion i I'm Not Saying Anything, dosta interesantna mekana pesma za njih, a pred... I na danas i dan kraljice... Lepo, ne znam iz kog je ovog albuma uopšte, ti možda znaš bolje ti pratiš Bad Religion. Nije bio Bad Religion. Pa jebi ga piše Bad Religion, I won't say anything. Možda neki drugi Bad Religion, ali ovi koji ja znam, ja bih rekao da ovo jeste. To nam je Bad Religion, ne bi... Pa da, zato ti kažem, više ne znamo, ne pratimo. Zato... Pratim ja Bad Religion, ali ne znam da je... Pa ne, kad sam slušao posljednji album, ajme. Pa slušam ja posljednji, ja sam slušao posljednji. Slušao Motorizer od Motorkida. Ako je posljednji The Age of Fun Reason, onda sam slušao posljednji. E, ne znam s kog je ovo album, nekog možda ranije. Vidiš, moguće da je to... Ta jedna od njih nikovi kao recimo... Kažem, ja nisam slušao ni Recipe for Hate. Nisi slušao Recipe for Hate? Ne, ne znam jednu pesmu koju ti ovdje stalno puštaš. Posljednji za American Jesus. Da, s American Jesus, da, pa tu znam. Recipe for Hate je jedan od njihovih najboljih albuma, brate mili. To je posljednji za Epitaph pre nego što će se vratiti na Epitaph. Da, ne znam. Jurassic World Hate možda i... Znam koji znak kog izgleda kaseta, ali na tom albumu, znam, na tom albumu počinju... Moguće da je ovo Bad Religion, nis, ne znam, ali na tom pa albumu oni počinju... Religion, na, tom, na tom albumu oni počinju da pravljaju ovakve pesme. Pa super su mi te kad imaju malo. Te se slide gitarama, te se više super, country. A... Super zvuči. Pa dobro, on voli realno country. Pa ima, on, kači... on ima solo albume. Da, on kad kači on njegovi, to šta on voli, šta su njegovi utjecaji. Njegovi solo albumi su ti piano i slide gitara. Da, malo sam slušao. Pa, malo sam ga gledao. Pričamo o Gregu Grafinu. Da, da, da. Da. Ove, na današnji dan... Inače doktor, je li tako? On je... O, profesor doktor. Profesor doktor. Profesor doktor, doktor ove, evolutivne biologije. Evo te, kako to divno razumiješ. Mislim kao jedan od najvećih punk pevača sa najdugotrajnijim stažom i jednom najvećih punk bendova na svetu je inače profesor doktora. Znaš koji je doktor matematike nikad ne Ovaj je pravi iz Offspringa Vačpe. Vačpe iz Blastersa. Ha, da, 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 da. Kao redne gde izašao. On je, ovaj, on isto predaje. Pa je moguće. A Dexter Holland iz Offspringa isto matematički dženije. Kako je to mi je nevjerovatno. Znaš ono da su toliko... Dobro, za ajde, Esther Holland, mi je to jasno. Znaš ko bi mi recimo isto mogo biti Daško matematički genije? Daško voli grupu Bad Religion. Znaš ko bi mogo biti, ovaj, recimo, ko bi mogo biti jako dobar matematičar? Za koga od tih, kao su nije, ali ne, nije, ali Garen bi on mogo. Dave Grohl je, bote, taj pošto sve zna, ne bi me čudilo. Pa da sigurno, ono, da, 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 on kao da, ti reši da mu se, zadatak, ono, da mu se logaritmi otvaraju u glavi, ono, da, da. Da može integrale da čupa iz... Nego sam te da ti kažem da... Ne, sve, ne, obično ti što su jako dobri matematičari, obično nisu tako dobri rokeni. Tako da, e, da, jebite, Milo iz Descendence. Milo iz Descendence, da, ne, ne, on isto profesor neki biologi, šta je? Ne, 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 on je research scientist, to je drugo nešto. On nije ganjao tu kao akademsku smislu karijeru na to, nego je baš radio u laboratoriji često, često, oni su, Descendence nisu mogli da idu na velike turneje jedno vreme, jer je on bio u projektima gde je bio, faktički živeo je na projektu, ode tamo tu neku, mislim, negde u Albuquerque ili tako nešto radio, i onda ga nije bilo mesecima, je živeo tamo gde se odvijao eksperiment. Da, zato im se zove tako albumi gde on eksperimentiše na omotu i to se to zbog njega. Da, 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 nije radiš, to garantova je ono. Uvijek su oni bili napravili kombinaciju. Pogotovo u američkom banku ima pametnjakovića. Slatko je to što je jedan od njih ono tako onako visoko napred ovaj ovi ostali ostali srednjoškolci verovatno pa verovatno sa srednje škole pa kad bi da, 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 ali jako slatko on je kao on je genij a ovi ostali su muzički geniji jebi ga pošto mislim naravno da je Milo najslabiji muzičar u bendu ali je najveći muzičar dobro da ali najveći Pametnjaković zato je to bend majko da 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 zato dopunjuju se zato mislim, da, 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 to je lepota mislim nego je pa to je najvažnije svako da dribla Nima, neko mora i da zna da za dobar punk bend uopšte nije bitno da je pevač neki muzičar važno da gitarista nije važno da pevač zna da peva važno je da je nekoliko bendova pa nije to važno pa nije to važno. Važno je da imaš jednog dobrog muzičara po punk bendu koji ima onako kako da kažem koji ima talenat. Pa da, taj pravi, taj je pravi. Ti Peter na testu. Na njega mogu se kačiti svi ostali, sasvim lepo i da to super funkcioniše. Kod Elis Peter. I da to I sve onda radi. Super. A dobro nije bitno bitno dok čovjek zna napred pjesmu. Mick Jones u Clashu, razumiješ. Ako neko zna napred pjesmu, onda je to sve ostalo važno. I onda Captain Sensible u Damned ili na početku Brian James. Captain Sensible svi znali pravit pjesme. Ali znaš, Brian James ih je rodio, pa dobro, pa Brian James je više bio. Brian James ih je rodio. Jeste ih on rodio. On ih je rodio. Onda im je kao ćaća umro, a najstariji sin Captain Sensible je preuzeo da pravi te
sećam se. Da, talenat. Imali su stvarno mega talentovanog bubnjara jebiga. Pa im baš bio talentovan. Pa Brian May, Brian May, to je isto astrofizičar. Yes. Znači Brian May, on je Sir Brian, on je dobio za, ne znam, između oslog iz Doplinu Slavuća. Znaš da Bora Đorđević nije ništa završio? Da, nevjerovatno, glupo kurac. Pa nije kurac, nego sam kretan. Imamo kod nas tako neke primere? Nije, imamo. Ko? Ko je kod nas kod, baš nešto kao ozbiljno? Baš jako završio fakultet. Ne, kažeš Neron Mikandus, ono da je ono... Neron Mikandus jeste. Pa da, ali treba nam dobar bend. Treba nam dobar bend. Aha, dobar bend. Nada Obrić je završila ovaj fakultet. Završila tanjer čorbe, pa će... Nije, Nada Obrić stvarno ima fakultet. Višu školu, višu... neku višu školu ima Nada Obrić. Nikad sam kod super, što znači pojede dobro. Znači, koji isto još dobro? Kad smo se bio u restoranu u Velikom? Mi skoro... Pa nisam, znači, ja bio posle nekog godina. Znači, to je komplikovano za parkiranje i onda da, nikad ne ališ. Da, apsolutno. Veliki je predivan. A sad je bila varijanta, otišli smo u Veliki zato što smo našli parking. Kao vidi parking mesto, ajmo u Veliki. Tako se desilo. Ne, ja volim sve u Veliku, mi je dobro. Jako dobro. I znaš sam ja faširani ćufte. Bravo. Znači, kako su ja to nikad ne bih, da sam naručio. E, jebi ga, meni je došlo kao, viš, baš sam bio za ono, od svih tih restoranskih... Deci. Zavisi od restorana. Ma ja znam da su da je to dobro, ne. Ako odeš u frajlu... Hoću onaj luk vaš što ga stavite, hoću da on moće... Zavisi, ako si ušao u takve restorane, znaš, ako si ušao, jebi ga u taj da. Neki fine dining, štete da zuneš. Daj fining. Da, ali u velikom, znači, bilo ko ima kao imam bananski fašir, ko, daj mi bananski fašir, sa jebi ga testom s krompirom kao side dish i paradajsos. Bilo dobro, a? Čko, to bilo je najbolje u svijetu. Dobro im je sve, sva klopa im je tamo dobro. Ja nisam tamo ništa, sve što sam jeo je bilo... Čonta. I sve one... Čonta. Pravimo ove pametnjakoviće u punk bendovima. Da, jebote, prvi punk bendova u Jugoslaviji je imao ovaj profesora prirodnih nauka na vokalu. Da. Smo imali još nešto tako. Ma imali smo kako ne, samo treba se setiti, čekaj. Ako imate još pametnjakovića? Ma mlađi iz Korozije, profesor istorije. Da. Ne znam da znaš. Daško iz Red Unione. Pa daj, Daško iz Red Unione je ovako dizajner. Da. Naravno. Strogo specijalizovan ni za šta. A, ovo je sa True North albuma što ste slušali. Pa eto, viš, nisi taj album slušao. Nisam ga dovoljno slušao. Pa što ja svaki, ja kad izađe Bad Religion, ja preslušao. Pa kako ovo nisi primetio, baš je lepa. A nije, kažem ti, od Recipe for Hate pa nadalje, oni imaju ovakvih pesama na albumima, nije kuriozitet. Znači. Prve, okej, nisam slušao. Ali molim te da poslušaš Recipe for Hate ozbiljno. Ma slušao, mislim, slušali smo ga 20 puta, ja ga nikad nisam odmah kući. Jako da dobar. Ja taj album preko Šime znam, preko tih kompilacija, sve svi su, ih donosili su pesme, ono, jako, znam pesme koje su, ali kažem, nikad nisam uzio i pustio cijeli od početka do kraja. I zadnja preporuka, kad smo kod Bad Religion i Grega Grafina, njegov pamflet A Punk Manifesto, to je meni nešto potpuno genijalno. Ako imate vremena i volite ili tu muziku i tu ideju, A Punk Manifesto, ima PDF da se poskida svoju danetu, Punk Manifesto by Greg Graffin, to je to. To je moje shvatanje punka i zašto ga volim. Bukvalno mi ga on objasnio za mene. Uh-huh. Ja sam profesor, ali nisam u punk bandu, da li se to računa? Ne računa se, znači da se pohvališ da si profesor. Ali je lepo što si pohvalio. To je tako ja. To je baš slatko. Mladine, hoćemo u hitmeti. Čuj de, pa naravno da hoćemo. Naravno, kažu ljudi, ne preporučujemo dobre autobiografije muzičara Springsteen, Born to Run, da, na prvom mjestu. Onda, znaš šta, te punk autobiografije su jako dobre, su to priče kakve nemate u mainstream muzici. Znači, uzmete autobiografiju ovog Stinkija Tarnila iz Cockney Rejectsa i umirete od smeha. Uzmete, znaš, uzmete... Da, moraš da voliš Cockney Rejects da bi čitati. Jedino što je to, kao moraš malo da voliš te punk, mi smo to najviše čitali. Kad ne znaš, mi smo to najviše čitali, ali mislim, ne, neke od tih stvari stoje i same po sebi, ali je lepše. Možeš pročitati, mislim, meni jedno od najboljih je ono White Line Fever od Lemijeva, da. To je autobiografija gdje je imao pomoć, imao ghostwriter, mislim, on mu je pomagača. Da. To, pa onda ovaj... On je svirao na basu, a ovaj zapisivao. Autobiografije, mislim, nisu, imaju dobrih biografija, ja na primjer volim... U domaćih, recimo, je dobra Niša Galija, Grbove godine, ne znam. Ako ćete knjigu, pošto ima o nekim umetnicima napisano gomila biografija, pa sa neki su bolje, neke lošije, ja za Koena preporučujem Various Positions. Mm-hmm. To je možda najbolje, ja sam pročitao 3-4 i tam je najdraž, tu sam kupio da imam. Za Koena je ta. Springsteen je napisao svoju i to je apsolutno remek delo, mislim, to je za Pulitzer. Born to Run.
Onda ovaj preveo je Dejan Cukić. Dejan Cukić mi je to dobro, no, isto je jako dobro. Ali dobro, kritikovali su ga za, za podvodno svetlo. Dobro, on voli da ono objasni više. Billy Idol, odlično. Odlično. Steve Jones. Nije, Steve Jones, odlično. Steve Jones, znači to je ovaj Lonely Boy, od ovoga se zove, kako se zove Billy Idol? Billy Idol se zove... Billy Idol? Imam je, ne. Uglavnom, znači ti ima. I prevedene su ove sve što smo sad nabrali, su prevedene kod nas, uglavnom Laguna izdavala. Tako da, apsolutno ovaj, uživanje. Mislim, važno je da, da volite tog autora, a bit će vam zanimljivo onda svaka priča vezana. Recimo, evo, ja moram, prestao da čitam Richardsovu. Ja sam odustao jednom trenutku, nije me vozio. Hit Richardsa? Da. Znaš, krenuo je čitam. Nije nije mi ni Johnny Rottenova nešto puno dobro. Ja sam Johnny Rottenova. Ja sam čitao. Ja sam čitao I prestao. Zove se Rotten. Da, ja sam, kažem ti, to su dve, Johnny Rotten, Johnny Rotten je poremećen, znaš, on je narcisoidni sociopata da. I to je sranje, tako knjige čitati, mislim, te knjige, da, znaš, on, jebem ti. On je drkađe bez razloga I to na je sebe. Ono, pa da. Ali ne, on drkađe. Daj mi malo, ono, ću da vidim, kad hoću vidim. Da on nema napiš... razloga, zašto biti njega problem, ima to što bi on. Hoću da, či, da napiši kako si susro negde, da. Znaš, to mi, ne, to ne može on to da napiše. Dok sam te ja gledao I mislio, koja si faca na biljini, nisam znao ti se sliva prolivne nogavicu, to Steve Jones piše, znaš, I zato je dobro. Pa da, to je dobro. Znači ono hoću da vidim neki hoću da vidim tvoj pogled na nešto gde nisi ispao veče to faca. Pa zato njega to razjebava. Zato je, zato je debil. Pa zato debil, zato Kenju I za film, zato je u, za seriju, zato ispriča, zato se borio. Ne mogu s ljudima koji ne znaju sami sebe da zajebavaju. Hoću da se družim s ljudima koji znaju sebe da uprcavaju dobro. Znaš kao, vidiš ovu sliku da, e, tu sam se bio usro. Pa da, to mi kaži, da, to je smešno, da, znaš, to je zabavno, no? To je zabavno. Jest. Ove, da, ju, ljudi, ova, kako se zove NoFX, Hepatitis Bathtub. Da. Ju, to je dobro I ako ne znate ništa o tom bendu. Biće vam 100 puta bolje ako znate, a ako ne znate, samo će, to je na momente horor, to je na momente krimić, to je na momente ono, Markiz de Sad, to je na momente živa žulj. NoFX, Hepatitis Bathtub, ima I ova genijalna audiobook verzija, gde svako čita delove koji se, da, koji da, plus oni kojih, oni koji, ovaj jedan, kako se zove, pošto uključio jedan članove koji su kratko bili u bendu, pa do jednog nisu mogli doći, pa njega čito Joe Biafra. A ja volim Biafra in glas uvek, jebim. Da. Ove, idemo u Hitmet. Ja bih, da moj deo je čita Paja Biafra, komšije, ako može. Ove, idemo, ba, ušli smo u Hitmet već. Mislim, ja sam kliknuo, sad samo ako ti meni dozvoliš da iščitam. Dakle, minus 7 u Subotici, Sombor minus 7, Novi Sad minus 5, ladno je u materinu. Znači, ladno je za podgaće. Evo, kad vam to kažem, znači, bez obzira kakve pantalone imali, probušit će vas ladnoća, tako da turite podgaće. Ako idete neki duži put, da, Undergeć. Zrenjan minus 4, Kikina minus 6, Banjska Jelovac minus 3, Loznica minus 7, Mitrovica minus 5, čak I moja producentska jakna, boga mi je bilo jako ladno. Moram sam sad kapuljač. Ti stvarno nosiš sad podgaće, recimo, imaš ih? Ne. A, ne, možda. Ja govorim ljudima koji će da idu da popravlju put. Me da, meni ne trebaju podgaće, zašto ja kratke relacije prelazim, ja, nema potrebe. Ne, koje god prelazio, ne mogu podgaće, majko. Pa nisi radio zimi na pa možda da zimske rade na putar moraš, bi bio putar da pa kad bi se radio bavio te juče sam bio dosta u eksterijeru ali evo Ron Wood isto jako dobra ovaj njegovo plakanje od smeha on je ovaj car apsolutni treba o njegovu autobiografiju čitati Crni vrh minus 10, izvolite kolega. Negotin minus 3, Zlatibor minus 10, Cijenica također, Požega minus 4, Koponik minus 14, Cijela Srbija u minusu, Kuršumlija minus 4, Kruševac minus 3, Ćuprija Niš Leskovac isto, Zaječar minus 3, Dimitrovgrad minus 6 I Vranje minus 4. Hoćemo li... Ovo je dobro, znaš zašto je dobro da imamo neprekidni minus nekoliko dana, da pobije sve parazite. Pa to. Biće manje buva, biće svega biće manje raznih ovih nekih ovaj, liša, jeva buva, ševe, meve, kreve I ostali parazite. Parazita. Ono što znam da će u narednih dana temperatura jako, jako lagano da raste. Dakle, u subotu će isto biti minus 5. Ajde, ne mora više greje mačkama na topu. Jutro će biti jako ladno. A onda, evo, vidim, jedan stepen u ponedeljak, najniža, najviše 7. Tako da čini mi se da temperature lagano rastu. A što se tiče predloga za muzičke biografije, su ovako, kaže, evo ovako. Dan Stewart iz Green Red isto da je genijalno. E, to bi ja ste volao da pročitam. Apsolutno. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Uh,
8 sati, otprnjavamo novine, a kod nas je 8.37 i slušali smo Alex Chiltona od predivnih replacements. Kod minusa će biti manje stršljenova i osoba. Eto ga. Kao što važi da after you go black, you never go back, tako meni nije bilo ladno kad sam ostio minus 28 u vlažnoj ruskoj stepi, više nikad. Evo fazon iz Last of Us, Diary is Hereditary, to je Will Smith. Da, jako. I Trans in Your Jeans. Ne, meni je bilo najbolje. Svi se sjećamo hita. Ona je bila najbolja fazna. To je zato što... Ma dobro, su meni je taj His Hereditary yes. Trans in Your Jeans, yes, dobro. Yes, da, ali ovaj, zbog toga jeans, genes, jeans. Da. Što jedno su genije, jedno su farmerice. Ovaj sam se setio čuvenog stiha s shoplifters. Stop looking in my jeans, trying to find something. Ne, trying to find some sense. Da, neke negde mi fad. Ne, trying to find something, zato smo nešto što tako nešto ide. Nije tako baš dobro. Funkcioniš u smislu da izgleda kao da nemam ništa u pantalonama, no. Da, mislio se na gen. A mislio se na gen. Da. Ovaj kaže ovako, super ste, baš mi brzo prođe emisija, ustanem, čujem prve dve reči, probudim se oko 9 i već kraj. Pa da, sjajno je to, kako to fin, možete sebi da navesti. To je tako, to je život, to je život. Ne, mi što moramo ovdje sva tri sata I da pravimo te reči. Da, divni ste, vi grovi, odvratni ljudi. Drugi sat. Da, moramo da vidimo kako je, jako bi smišno kako je ovaj... Ovaj, kako Ajde, da, hide and seek. A kako ga je zajebo, dobro, to je tako dobra fora. Znači, ovo Orlić je jezivi, ono lik koji, ono, daje reči ovim, kako se zove, dva poslanicima dva samo... Dva lika od kojih ne znam koji mi je odvratniji se nadmudruju. A jedan mi je naravno... Pa jes, odvratniji ovaj što je, ono... A obo, ja ne podnosim Milivojevića, mislim, to je... Znam da ga ne podnosim, znam, Frljevu, znam. Kako su komunisti ubili 16 puta. Da. Čovjek je najstariji srpski domaćin. Jeste, sve znam, sve znam. Najveća žrtva komunizma posle Solženjicina. Sve znam, Solženjicina. Ali uter ovom, da. Ali mu je dobro ga zajebo I nekako ti dobro oči. Pogotovo što ono, Orlić ima taj, on je inteligentan. Orlić je, on je mnogo inteligentniji od ostatka SNS-a, razumeš? Tu je ono zlo veće njegovo, razumeš? To čime se on bavi. Da, možemo I da bacimo neka predviđenja koja se sigurno u vezi njega ostvaruju. Mm-hmm. Ostante uz nas. Mlađe, ćete vidimo da li si za uključivanje bakšiša u obavezan račun? Ja bih rekao da je to sasvim u redu. Imaš I to kao temu, da, predlog. To uopšte stavka. Nije loše. Ajde da vidimo. Djavo. Možem. I evo nas. Do anything you want to do, Eddie and the Hot Rods. Pre toga smo slušali mlađi šta je bilo pre toga. Pre toga smo slušali Snaf. Snafčina, naravno. Kakav Benad. I ovaj mlađi uskoro mi stiže tweet My Lovely ploča. Ona kreće iz američkog Teksasa. Put Crne Gore. Možda smislim, neko će morati Crne Gore da izgnjavi da mi donese ploču. Doneće ti. Ako ima neko iz Kosjerića da nas sluša ili okoline. U toku je rubrika pomozite svojim omiljenim radio voditeljima. Tebi nešto da gleda. Ima koga iz okoline Kosjerića ili Kosjerića da mlađi ide da pogleda jedan auto. Samo da mi pogleda nešto da vidi ga, da li je to što piše. Ako ima Kosjerić I okoline, ja ću se ovdje... Da, 3 sata kolima. 066-442-266, pa će vas ovaj gospodin Mladen udaviti da možete da mu... Da ne ide, da gleda kola on odavde, ovakav stručan. Samo dovedite tamo ovdje, šutate gumu I da otvorite, da otvorite da gledate. Ne mora po slučajnom danu, motor I auto. Ništa, to nema veze. Sunce, samo da mi je, samo da mi je motor dobar I ono što mi najvažnije da proverite da se ne pregreva kad ga vozite jedno 10 minuta. Šta sunce? Ako se ne pregreva, nema to veze. To da li limarija cela, ne cela. You don't care about limari. I don't care about limari. I don't care about limari. Don't know much about sociology. Don't know much about carburetor. Na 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 but I do know that I want car. I nemam para. Na, ne prodajem para. Nemam para, ali idi bitno. Mislim, ja očekujem jedan poseban mod. Doktorski rad Briana May ima se kupi u knjižarama. To je neobično za doktorski rad. Pa nije neobično zato što je neobično bude u knjižarama široke potrošnje. Uglavnom su doktorski radi budu objavljivani. Ove, ali za stručnu publiku. Zamišljamo obožavajući... Ja volim, Daško, sa... Obožavajući Kvina ja kupuju... U posebno opremljenim trafikama, taj mi je da... Zamišljamo obožavajući Kvina kako razočarano listuju dosadni rad u kosmičkoj prašini tražeći neku anegdotu o Freddie Mercuryu. Toliko vas... Ja vas toliko pažljivo slušam da nikad ne bi mogao da zaspim. To su mi već rekli neki ljudi da imaju problem da rade bilo šta drugo kad slušaju nas. A čoveče. To je ono kao, jer kao stalno se uključuju mozak da bi čuli neke gluposti. Ženja, dok je lutao Parizom, kad isprosi neki evro, uvek sam trošio na svirce u metrovu. Nikad nisam ostavljao bakšiš za espresso, jer ga nisam ni imao.
Ovaj teško mlađe ćemo ti otkriti da li se motor pregreo po ovakvom vremenu. Pa i po ovakvom bi se pregreo, ako se pregreo. Bi se ljudi ako dvojiste 15 minuta i ako ne valja, on će ga već zalepiti. Spolja temperatura će ga zalepit će ga ako bude. Baš to. Ove, malo ga zapapričite što bi se reklo. Ne znam da li ima prostora. Give it paprik. Po kosjeriću da se zapapriči. Sad izvređe kosjerić pa će ti bolje pogled kola. Nisam ništa za papriče. Kosjerić je odličan, ima trake autoputa 6 komada. Ja se izvinjam, ja kosjerić od filma Hajdra se volimo 2 najviše volim na svetu. Žikin dinastija 2, izvinjam se. Žikin dinastija kada su išli na takozvanu, ne u bolnicu, išli su na takozvanu radnu terapiju. to je, ide se u Kosjerić. A tamo su, znaš ko su domaćini? Zaboravio sam. Seka Sabić i Petar Kralj su domaćini u selu u Kosjerić u kući. Tako da ja jako dobro znam i u Kosjerić i zbog toga ga i pratim. Pa šta, taj doktorat Briana May je sigurno 100 puta zanimljivio cijela diskografija Queen-a. E, ne, nemojte biti takvi. Ne, ja volim dobro zlo. Ko je ovo sve što je napisao? Ovo je neko ko voli Jethro Tull. Nikako ne. Nego šta voli? Neko ko apsolutno ne voli ništa od tog takvog. A šta voli? A voli, recimo, neki... Šta ćeš reći? Sada kažeš, ne volim Queen, ok, ne voliš Queen, to razumem. Voli... Šta voli taj čovjek? A neku, možda neku tako pametnjakovićku, begešarsku, gitarsku muziku ili možda neku elektroniku. Neku premodernu elektroniku. Čak i dvojiš elektroniku, ne šeće na kvinje sranje. Kažem, kako mi zvuči neko ko bi opljuvao ceo kvinje. Aj, liče ili likušo, napišti nama lepo šta, šta ti voliš. Šta voliš, inače pa da ti, da ti ove, da, da vidimo, da vidimo da polemišemo. Da polemišemo. E, kad smo kod polemike, ona se sprečava po svaku cenu u skupštini. Kako je taj Orlić, ono, bitanga. Znači, on je strašna bitanga, a što ti kažeš, ono, udari u junak na junaka. Da. Ove, ono, baš je bila tuč u svincu. Da. A da, Srke, Milivojić je bolji čovjek. Nije ista priča, nije ista priča. Da, Milivojić je bolji čovjek. Zato što Orlić to radi sa pozicije moći. Inače, ja ne volim žrtve komunizma, ali Milivojić je ovdje bio 100% u pravu i bilo je dobro. Mislim. Šta radi? Orlić daje, ne da opoziciji ništa da priča, a kad im daje pravo za reč, uvijek im da ali prvo Đuričkom oka pogleda. Da, ko nije, ne gleda on spisak, on gleda ko je prijavljen za diskusiju i ko je javio repliku. Ali gleda da li su slučajno izašli iz sale da šoraju ili nešto onda i onda im daje. Onda po spisku gleda da li su tu i daje im reč kad nisu tu. Da. I tako je ovaj primetio da već te za 4 puta daje reč ovima koji su u tom trenutku izašli napolje i onda je, da bi se napravio da nije tu, je sakrio se ispod klupe, poslanički je čučno dole. I onda gleda kao dobro, ko je bio sljedeći, pa kaže kao Milivojević i kao pogleda kao srećno vidi da ga na mjestu. A ovaj u žutom džemperu iskače, kaže, e, tu sam te čekao. I ovaj, vidiš facu ovoga koja mi je onako, ali mi su prosto na kraju on je dobio nešto tipa minut za repliku. Kaže, kakvi Pavić, kakav zaplet Pavić. On je dobio minut za repliku koji je potom spičkao na to da objasni kako je super zajebo što je ispod. Ništa nije rekao. Pa dobro, ne znam ja bi to radio. Jeste, to se valja u slavu. Ne, jako je dobro. Mislim, to ti, ko ti kad si izgubio u Nivici Offside, gde je bio kviz, kad smo radili, s kim smo, gde je bio kviz? Oh. Kad sam te pobedio, pa budite dostojanstveni u svojoj pobedi. Ne, može biti nikako. Ponižavanje ide do 700. Vi mislite da se ono ide dešava često. Bo sad da uživam za sve pare, ono, apsolutno. Kako je odvratan lik Orlić, to je prosto neverovatno. Znači, ona njegova, šta si ti rekao, počeš da pričaš o njegovoj ulozi Orlića u SNS-u pa i koja da, njegova budućnost. Pa da, ja mislim, recimo, moje predviđenje, Orlić je jedan od onih, to ti kao, kako ti kažem? On je bio u čestitom CPO-u ranije, je li tako? Ne. Nego? Ne sjećam njega uopšte politički. Ili u... Ti si ga pobrkao sa onim drugim. DSS-om je bio. Ne, ja mislim da nije bio nigde. Kako iskreno mi se nigde, čini da se Orlić angažovao u politici. Ma ima DSS-ovsku facu. Ima DSS-ovsku facu jako. Da. Ima tu facu tog nekog, znaš ti ljudi, ti tako mladi. Stradalnika. Da, mladi, blago uspešni sa tehničkih nauka nedavači Kosova. Oni on jezivi, treba se sađe Milivojić da bude naprijed na istoj strani nekako. Pa i možda su bili većinu života, ali onda je odlučio da hoće da bude bogat. Da. Ovo odlučio da hoće da bude bogat i hoće da jebe skupo. Da. To mu falilo u njegovom životu. Znači, on je, mislim, Orlić jeste talentovan za pravi je doktor nauka za početak. Mm-hmm. I nešto, mislim, izdeo asistent ili nešto, ili docent na nekom faksu ili više školi. Ima stručne znanje zaista. Mm-hmm. I onda on njegov munjevit uspon počinje jebi ga tu sa on je druga generacija SNS-ovaca. Znači, ne radikalska. Nije radikalski ostos, nego ona druga generacija
onog što je partija sama stvorila sebe. Oni su 10 godina uspeli da naprave drugu generaciju, od kojih su većina mentalno retardirani ljudi. Sa te baš katastrofa, mislim, ono baš pečenjera. Pa je pečenjera, stvarno imaš neki likova poput Kebara za koje se pitaš da li bi prošli kod psihologa, razumeš, imaš stvarno ljudi koji deluju kao ograničeni kognitivnih sposobnosti da se korektno izrazim. Ali je ovaj on je Tomo Mona na kraju. On je dobar Tomo Mona, mi je jasno kako je to dospeo. Mislim, razumeš, njegov tata stalno ono vadi pare da mu sin ono da mu se prvo plaćaju se deca druže s njim u osnovnoj pa da mu neko dođe na rođendan pa da ga zovu u fudbalski tim pa ovaj kako se zove pa sada bude malo u vladi mislim znači tata plaća sve račune ali Orlić Orlić je ovaj posebno što je kao znaš tako ima tu neku pa vidiš i po tome da ima neku vrstu kako bi to nazvao mislim primeti se razlika znaš u moru Rističevića Orlić se primećuje i ali bojice su na istom zadatku zlada mene zavodite pogrešno moguće da je čak Orlić i veći govnar od ovih ostalih ljudi zato što je nekako je više obrazovani, svestan obrazovani i više svestan posledica svog zločinačkog rada razumiješ sad kao takav on je postavljen na, na funkciju predsjednika skupštine jer je procenjeno da će jako dobro gušiti slobodni govor. I kad mu se ono omaklo, ono šicerizam bre teški. Da, šicer, da. Ono, bilo je dobro kad mu se omaklo pre nekoliko dana, ovaj ono kad je rekao moj zadatak je da pazim šta vi ovde govorite. Mislim to je bukvalno kako ti kažem, to je bukvalno ono kao priznanje da je moj moj zadatak je borba protiv slobode i demokratije. Ja sam ovde postavio da sprečam. Naglas je pomislio nešto. Naglas je izgovorio ono što da, to da, jeste njegov posao, da, zato da, jeste postavljen. Ali to je ono da je stvari koje ne sme da se kaže, mora da bude neizgovoreno, mora da bude nepisano, mora da bude znaš, i onda kada on ne kaže to otvoreno, tako da bude, kao sam mora rekao je pomislio. Rekao si. Znaš, kao rekao sad, si, da, pričaš. Da, Homer Simpson je rekao da, si. Da, pričaš o tome, kao, da, zaista cenim vaš input na, na ubiti jeba. Uj, uj, što sam rekao, ovaj, sam ovo rekao, sam rekao je pomislio. Rekli ste kolega, znaš, tako je ovo bilo. Uglavnom, ovaj, imamo sad situaciju da tu bio taj gafija, bi ga da je ovaj napravio. Mislim, znaš šta, imate jedan problem da to smo pričali isto pre neki dan, i najveći umovi, a Srpska napredna stranka nije stranka umova, svaki 10.000 je tamo um, i onda kao kada taj i takav, pošto da bi sistem funkcionisao, neko mora da zna nešto. Znači ono kao u gomili, ono džubrete ljudskog mora da bude nekog zna i kaže da ja stoja ako ništa drugo. Je, ovaj, kad se desi tako neke stvari oni koji oni rade su toliko nemoguće za zabraniti, razumeš? Nemoguće da jednostavno upadaš u situaciju u kojoj ti ne pomaže ni to što si outstanding, ali opet si outstanding u polju budala, znači nisi sada nisi izdvojio ti na faksu, nego si izdvojio u naprednoj stranci, mislim, to je kao da imaš ono, ne, najći kurac u obdaviš, a sad da, a sad da odiš. Da. Mogu tako, ono. Ove, i onda, znaš, kada oni kad dobije zadatke, te koji se prvo što... Malo idiokrasi, ono. Malo idiokrasi, naravno, prvo, što oni dobiju, ne, znaš, pred tog Orlića se postavljaju zaista često s partijske tačke gledišta, ono, neverovatni zadaci, šta taj mora da brani, šta taj tamo mora da, skolik, protiv kakvih ono znaš na primjer problem je kad se on ima zadatak da diskredituje tamo neku Biljanu iz ne daj Bog kako čista ko suza koja tu da. Zaista sedi iz ubeđenja da koja nije dobila ničije pare i ničije znaš kao jednostavno on sad ima zadatak da nju predstavi kao neku fuksu koja se za dinar prodaje što je stvarno jako teško da. Ali biti potpuno beskrupulozni govnar kao što on jeste on se prihvata tog zadatka i on radi tu najbolje što može dosta dobro on radi to najbolje što može on bez blama govori laži najočiglednije najbezobraznije ono lako proverljivije, naj s kojom lakoćom on stupa u te neke kvalifikacije vređanja ljudi i optuživanja ih za ovo i ono. To je ono zbog čega se nametnuo na tu poziciju kao apsolutno čovjek bez skrupula, znaš, i to je. Ali sad je bilo smiješno što je kao što su ga na faktiče praktično šalo navatali. Mislim, ko gleda? Da. Ko gleda skupštinu redovno, mi imali takvih, ne znam, taj će vidjeti da stvarno, on, mislim, taj Orlić ispadne budala 50 puta dnevno, znaš, zbog toga što mu je nezahvalan zadatak. Ono. Pa da, ali ono, mislim, čovjek je ono, debelo koža, mislim, ne zanima ga to. Ti vidiš, ja sam siguran da on, kad legne da spava, da se ne zaspi i ne probudi se sa tom mišlju, kao, ali me danas Milivojić zajebo. Mislim, sigurno ne. Ono, pa da. Naš, on nema taj problem. On će preko toga preći, zato što je, što kažeš, već 50 puta imao slične situacije. Tako da je to interesantno. Ni ja ništa ne mogu da radim dok vas slušam. Ne daj Bože, propustim nešto, kako ću polagati ispiti ispoznavanja Lihtenštajna ili Miće Parketara. Ovo su bili Jam i Move On Up. Da, što ti kažeš, vuče već u pravcu Style Council. Ovo su i ovo snimljeni pod firmom Style Council. Da. Nisam znao ko je. Ko jebi ga Billy Idol i Generation X. Tako je. Ima dve verzije. Pomer se nagore, stara pjesma, znaš. Tako je, Move On Up.
Za par godina će Dačić na gostovanju kod Marića pričati s kakvim ludakom je imao posla. Mislim da Orlić isto jedno od tih viđenih. Jesi vidio što sad pljuju Zoranu Mihajlović? E, sad krenuli to. U, da. Pošto je Vučić nagovestio da ona pravi novu partiju, onda je krenulo danas na svim režimskim novinama. Kurva, raspala, sad. Lopovska kurva, ono je ona i muž odjedili Srbiju za toliko i toliko milijona evra. Lažna stručnjakinja za energetiku. Bukvalno sve. Sve što je da juče bilo kao ono preporučivalo za razne funkcije, sad je naravno upitno i lažno. Da, to je toliko smešno, ali kako svi po komandi, naravno. Sve ne znam šta će im više novina, zašto nije skupo? Što mora da postoji, znaš, i Srpski telegraf, i Alo, i Informer, to je sve Informer. Znaš, kao imaš blice za, kao te, da se vlasti ne dosete u publiku, i imaš, ono, imaš jedne opozicijne novine, da, bože, što je danas, kako ono rapidan pad kvaliteta, ne znam što mi se dešava, da. Ono, stvarno, baš, ono, ne znam, nije. Nek se, malo se priberite samo. A s druge strane imaš Informer koji je, mislim, zapravo sve to Informer. Da. Da kažem, da, nismo rekli za Orlića. Orlić predviđa ono dug život u politici. Mislim, on može da se, iako deluje da se u potpunosti vezao za Aleksandra Vučića, on će se i odvezati ako se ikad desi prilika da se moraš odvezivati za Aleksandra Vučića. Mislim, što će se na kraju krajeva i Aleksandar Vučić uskoro odvezati od svoje partije pune kretena. Oće. Apsolutno, i ono što neko reče juče, sasvim moguće da ono sljedeće neke izbore, ako ne bude, ovaj, on više ne može se kandidati za predsjednika. On možda bude, sad ne znam, da ne, ne može sljedeći, da nije potrošio sve predsjedničke izbore kao na predsjednički kandidat, on bi na sljedeći išao kao vjerojatno nezavisni kandidat grupe građana, to je moguće. A drugo, ovaj, ne znam da li je ikada bilo u istoriji parlamentarnim izborima biramo premijera. Da. Parlamentarna većina će dati premijera. Tu onda moraš biti vezan za neku listu, tako ne možeš ići kao nezavisni, kao grupa građana, to je čudno. Da. Mislim, da. Čudno je da grupa građana izlazi na republički izbor i traži parlamentarnu većinu, to se nije desilo nikada. No, to mora biti neka partija. To da će on nekako se odvoji, da, hoće, od toga hoće sigurno. Kao što će se, ukoliko Vučić politički rikne, Orlić će nastaviti u nekoj ono demokratska budućnost stranci. Pa on će biti ono šicerovski da ponudi svoje usluge sljedeće strani i to je to. Tako da, da. Sljedeći predsjednik Dačić. Da, Dačić nikad još nije bio predsjednik Srbije, vi što su mu još to nije bio. Ali ja mislim da je kvalifikovan za to samo tako. Nemoj da brineš. Pola SNS ekipa u skupštini svakog dana se iskreno pita zbog čega on jednostavno ne pobio opoziciju. Orlić se zatekne da u svakom obraćanju opoziciji na ironičan i zajedljiv način to i pokaže. Pa, ja. Tako je. Jel vam nije dosta što ste živi? Pa možemo sad da povadimo ovdje uzije i da vas ono da. Izrokamo ovdje i nikom ništa. Nikom ništa. Nećemo ni otići u policiju. Da. Zar niste vidjeli da je rekao pa povukao da će izbori u septembru, pričali smo to jučer. To smo jučer pričali, neće, znači tera će ovaj mandat Vučić do kraja, aj zašto i ne bi kad ima još 2 godine. Ako ne želite da danas pada kiša, a neće, kupite kukuruz i ostavite bakšiša. Da, u toku je predlog da se u fiskalne račune u ugostiteljskim objektima uvrsti stavka bakšiš. Sve to bi otvorilo, mi nešto je pogudio sajt od N1. Koliko posto bi to trebalo da bude? Čekaj da ga vidim. Pa, 10% je to u Americi. U Engleskoj. I u Americi. U Ameriku nisam bio. Ja mislim da u Englesku sam bio i sad pazi, ali u Engleskoj to nije na nivou zakona, da kažem. U Engleskoj ugostiteljski objekti to biraju. Gledaju te, pa ako ne ostaviš. Ne, nismo se razumeli. Ovo je, postoje lokali u Engleskoj, recimo, ja mislim da ih malo više nego pola od svih u kojim sam bar ja bio. Više od pola lokala u kojima sam ja bio, a neki su neka vrsta su, mislim, ugostiteljki su, da li su restoran ili su kafana, imaju uslugu, imaju, kad dobiš račun, da. Imali smo pivo, špagete bolognese, kolač i usluga, servis, razumiješ, već je na fiskalnom računu i to je plata konobareva, ili već koga kuva, znači to je 10, kad račun je bio toliko, izašao je 37 funti, plus tip. Dakle 3,7 je servis slash tip. Da. Nisu te pitali da li, nego su ne, dodali na račun. Ne, naplatili, pa to je sad pitanje da ovdje da i ovdje tu uradi. Ja sam bio dosta davno u Americi, morao bi otići, ponovo otići da se podsjetim, ali mislim da to bi trebalo da samo ostaviš, ali ne mogu se sjetiti.
Pa ne, ti pričaš o nepisanom pravilu koliko ljudi ostavljaju, da je 10% ok, razumeš, da minimum neki 10% ostaviti. Da. Ali, kaže, bakšiš bi uskoro u Srbiji mogu da se nađe kao obavezna stavka, znači, to je sva razlika. To je predlog poslovnog udruženja hotelskog gostinske privrede, mislim da se tu da je na čelu toga Toma Mona bio ili još uvek jeste. Da, da. A... Bakšiš bi mogao da postane obavezna stavka na fiskalnom računu. Pored naručene hrane, cijene i piće, plaćali bismo uslugu 10% odnosno celokupan iznos. Da li bi ceo bakšiš onda išao na u džepove radnika? Ako bi bilo, primjer, radi 1000 dinara, dve trećine ne bi uzeo konobar, nego prilike jednu trećinu, dve trećine bi uzeo državi, tako da sa te strane više bi se gledalo ka tome da bakšiš ne bude obavezna stvar. Evo, sad sam, juče sam, ne, prekriče, sam razgovarao, sam išao da jedan picu i kad je stigao račun, bio sam u funkciju koja može bakšiš na karticu, uvek to prvo pitam, jer cash uglavnom da, da, da. Nanosim. Neko je, može bakšiš na karticu, to je super, to može. I sad, recimo, u pola restorana može, u pola ne može. Već dosta može, ali trebalo, ja sam tu bio Sveti Sava, bukvalno, ja sam to ono još pre dve godine išao i govorio, ljudi, to može, tražite od gazde da vam napravi stavku na ovom. Znam, ali čekaj, radi se da ti taj novac treba da vratiš. Ko? Pa gazda kad ga je uzeo. Ne, fora je u tome da ti kada... Kad fora kod radice, bakšiše, taj da ti kad praviš završni račun u toku dana, da. Ti sam novac koji pretekne je tvoj novac kao konobara. Da. Razumeš šta ću ti kažem? Ako se radiš u restoranu, deliš ga sa kuvarima. Jest. A sad ti pričam kako to radi kad je fiskalni. Znači, to je, ovo što ti pričao je bakšiš u kešu. Sakupite sve što ima, pazar, višat je da, i miš bakšiš. A ovi su, ovo je na varijanta kada ti kartic, na primjer ti kaže račun je bio, ne znam, 3200, ti kažeš, ok, uzmi 3500 i onda on kako se zove on ukuca tamo toliko. On kuca pravi iznos, koliko je bilo ovog svega što je plus kako se kaže iznos toliko i toliko, uplaćeno toliko i toliko, i ako je kasa tako fiskalizovan program taj za unošenje tako uređen, on automatski sve baca u bakšiš. Da, u bakšiš. Na to se plaća PDV. Znači, oni plaćaju PDV. Ti kad njima ostaviš gomila na kraju, on uredi dnevni saldo koliko je sve bilo tih viškova takve pojedinačnih. Znači, ćeš dobiti manje para. Pa da, ali im se ipak više isplati ljudi kad već plaćaju karticom. Masivnije daju. Daju bolje. I onda ih pitao sam, kaže li vam bolje, prvo kaže ljudi koji rade u restoranima, koji su na prometnim mjestima, da ima stranaca, apsolutno je bolje. Stranci imaju da. Naviku da daju, a često nemaju keš i onda im nije problem da kao ovaj kaže, račun je bio, ne znam, da. 43 evra, da kažu 50, to je super bakšiš, razumeš. Ti onda dobiješ 7 evra i sad ako platiš 21% PDV-a na to sve, ti si i dalje dobro prošao. Jedino fora što kažem, ono kao zaključak je da ćeš dobro proći ako radiš u restoranu gde dolazi jako puno stranaca. Pa to je svakako zaključak, ali bolje je da imaš fiskalizovanu stavku. Da li je dugoročno bolje imati fiskalizovanu? Bolje jeste, bolje. Da, bolje. Da. I kažu, ovaj lik je rekao, kažu kao, iako mi plaćamo, iako na kraju kada se izvuče taj kao saldo svih razlika između plaćenog i onog što je bio račun, i kad na to se plati PDV, nama svima ostane u prosjeku više nego što nam je ostalo kad smo samo zavisili od keša. Kad smo zavisili od toga da nam ono ili zaokruži na stotinu ili da plate karticom račun, a da dodaju bakšiš u kešu. Kaže, u principu im je bolje, veći su bakšiši. Da. E sad, samo što to treba prvo ubediti sve gazi. Ja ne znam kako to može da bude uopšte obavezno. Ja mislim da to nigde nije obavezno. Odnosno da je to od restorana do restorana. Ako gazda odluči da dozvoli da toga bude na kako se zove. Zakon da se donese, pa je to isto. Ali ne znam zašto, ne znam da li to može, ne znam da li takav zakon može da se donese. Da li je ustavan? Znaš? Da ne znam. Znaš, da li je ustavan? Da li ti možeš da obavezuješ? Mislim, ne, mislim da bi tu morališ neke stvari da se promene u nekim drugim stvarima da bi ovo bilo legalno. Da. Znaš, ali meni se čini da, bar u Engleskoj, da u Engleskoj to nije zakon, nego da su restorani odabrali da im je to bolje, da im konobari budu zadovoljni, da im svoje uslužno osoblje bude zadovoljno, vidi. A da njih to zapravo ne košta mnogo. To sigurno dobro. Mislim, ja isto mislim ja isto dobro, mislim. Ako je u sistemu uređen i ako radiš, mislim, ako radiš u restoranu koji dobro posluje, to je tako, sigurno zarada jako to dobra. To je prvo, znaš šta je tu, kada, ja kapiram da restorani koji su pristani, tako nešto su to restorani koji poštuju, koji su transparentno poslovno, ne muvaju. Mislim, uvođenje elektronskog prometa i to kao bezgotovinskog novca, to je znak jebiga fair poslovanja u odnosu i na državu i na ostalo. I to je ono što ne odgovara našim ljudima, jer smo mi zemlja sive zone. Mislim, da se ne pa da, ali nisad ni da ljudi ne bi to radili kad bi im... A ne, naravno, ne bi morali se dovijaju. Ne, tu su gazde govnari, a ne mušterije i ne konobari.
gazde su ti koji operišu u sivoj zoni. Pa znali gazde nekad operišu u sivoj zoni su primorani da operišu u sivoj zoni. I to je tačno, mislim, i to je tačno. Ali vi našto, ali, radi se to da je... Okay, dva navčanika nije napravljeno zato što čovjek ono... Pa nekad je napravljeno čiste pohlepe, izvini. Pa nekad jeste, ali vrlo često i nije. Napravljeno iz čiste pohlepe, jer se na kraju krajeva sve svodi na to tipa, želeo da sam veći profit, a manje da ode u legalno. Nego se radi o tome da gdje gdje seći vrzino kolo, naš vrzino kolo negdje moraš useći. A ja bi ga, ja mislim da je bolje na gazdi nego na radnicima. Pa da, zato što gazda sigurno ne bi držao to da se to ne isplati. Ali na gazdi? Ne poznajem nikog koji je držao godinama neisplativ ugostiteljski objekat. Sigurno isplativ, a nije moguće jebote. Mm. Šta, neko je držao neisplativ ugostiteljski objekat i to mu je bio jedini izvor prihoda. Pa kako je živeo? Pa lagano. I mi ovo radimo jer se nam se isplati na kraju krajeva. Pa isplati se. Na, znači nismo bogati, ali, ali, ali nam se ovo što radimo isplati. Ti ja možemo da živimo od ovoga, razumiješ? Znači, razumiješ što ću ti kažem? Ma naravno što... Tako da i ovo, ovo je gazde ipak rade ono što im se isplati. E, naravno da rade što im se isplati, ali ti kažem... Ovaj I onda bi bilo u redu da jebi ga od njih krene u normaljivanje, a ne od pomoćnog osoblja i ne od mušterija. Pa ne ide od mušterija, čekaj sada, ja ti govorim sada ako se... Ako... Evo ovo je to, primjer da, da jebi ga kontrolišemo ceo, ceo novčani. Pa jeste, ali čekaj, ako ti radiš i stvarno letiš ceo dan, imaš posla, znači nisi ono, ne sediš u ugostiteljskom objektu, u vlasništvu države i čekaš da te privatizuju, kao recimo u Vencu. Pa dobro, nema više znači, nijednog, nijednog. Funkcioniše ovako, kafana koja funkcioniše da, na taj način. Da, da. A, kafane koje opstaju dugo vremena, a nemaju veliki promet. Ali su ipak isplative. Isplatile su na to na način moguće, da su gazde moguće. Spustile svoje nivoe aspiracije i bahaćenja tako da mogu da to preguraju ili im je to ne znam ono imaju hobi da to održavaju ili šta ja znam ima tu i različitih varijanti nekada su primorani da vode dvostruke fioke mislim to isto hoću ti kažem nije ja to znam baš koliko slučaj... država uništava ono inicijativu naš, to je sve meni to jasno je, to je nego ti kažem kad bismo morali da jebi ga to da se obrati kažem ajde ovo treba srediti da da morali da, bismo da. To krenuti to je jedino da se može krenuti el tako mislim, da i koliko je novca ovaj koliko je novca ukusno ostaviti sisati konobarici pa zavisi kako se Pa nema što, to nije u redu. To je osnovno, to nije kažem, u redu. Kažem da zajebam se, nego je... 10% ovaj, je. Pa 10%. 10% nisi seljak. Gle, znaju, oni znaju, i pričali su mi, znači, konobari, konobari, ovaj... Otimaju kradu. Lako, kupi, konobari, lako kupiš simpatiju konobara i jebi ga dobrim bakšišom. I to pa je, nemaš to je, baš uvek. Pa ne možeš uvek, naravno, nekad nisi simpatičan, pa nisi simpatičan, ali, ali kad, znaš, kad ti čovjek priča, kaže, ovdje su bili ljudi, juče su, kaže, koliko su napravili račun? Kaže, 164.000 dinara. Znaš, koliko sam dobio bakšiš? Kaže, koliko? 700 dinara su mi dali. Znači, od 164.000. Da. Znaš, kao jebote. Hoće da ga zadrže na mesto na kom je. A nije mu kafana to da, nego bio, lik je platio, došao je, izvedio keš. Keš je platio. I bilo je tipa... Moće napraviti račun 164. Napravo, bili, bili Vrlo lepa brena za 4 osobe. Znači, bila je, ono, bila je spojena 6 stolova sa ono tajne. Nije bila tajna večera, sedjeli su s obe strane. No, trebalo 160.000. To je apsolutno moguće. Znaš, kako se, znaš, to ti 1500 evra. Ništa, nije, mislim, nije moguće u restoranu napraviti 1500 evra. Moguće ga dođe 20 ljudi. Pa no što da, 20 ljudi. Da. I napravi su, znači, brutalno račun i lik, i kaže, baš mi ispričao mi ono kao u dinar, otprilike, bilo je 163.382 dinara, a on rekao, 164 u redu. Da, ma ti možeš 50 evra, pa naravno, jebem u sunce. Znaš kao to, ali kaže, ne veruješ, znaš kao bi toga ostavio u fazonu, ono bio sam zatečen. Da, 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 da. Kao kako ovo moguće, znaš. Dobro da mu izdrku u pomfrit. Dobro, znaš kao 10%. Mislim, zato treba preventivno omazati kavinu. 10% od 100 bi bilo ogroman, bak, što bi da. Stvarno bilo previše. Ali dati stvarno to što kažeš, kao dati još 5.000 čovjek koji je u redu. Pa jeste na tu sumu, stvarno. 16 bi bilo mnogo, to ne možeš očekivati, jer račun stvarno bi ogroman. Pa i 10% preogromno. Ali je Ne, što si 10%, ali 5 soma. Ali da, da si mu ostavio 5 soma. 5 soma bi bilo. 4 soma, da si 2 od 2000 i to bi bilo nešto. Pa to kažem, znači ono nešto da i ono. I onda mislim, znaš, zašto se uopšte povela priča o tome da li treba bude zakon ili ne, zato što ne vidiš kako drugčije da
Znaš kao, kako, mi imamo problem da kad nešto, jako mali broj ljudi ovdje je ljudski postup, razumiješ? I ti sad, znaš, ono, znaš da nabrojiš lokale u gradu, ja bukvalno znam da nabrojim lokale u gradu na prste jedne ruke radnika pilane, u kom su ono kao, u kom imaš, znaš kako to viš, kad imaš dugo vremena isto osoblje, imaš konobar koji tamo rade 20 godina, znaš da je gazda dobar, znaš da voli svoje radnike, znaš da pazi na njih, znaš da su oni tu poštovani, dobro plaćeni, i koliko takvih lokala znaš, znaš ono tri u gradu možda, znaš, a Novi Sad je pun. I svi nešto nešto kao muljaju, menjaju se, odlaze, dolaze. Znaš, meni je recimo Milina odmah u frajlu, ja bih u frajli, ono, oni konobar jebate od uvek su tamo. Da, da, da. Od uvek su tamo i ta, to mi je primjer, na primjer, lokala gde ono, gde imaš tu, kao, gde nema potrebe zakonski obavezivati gazdu na ovo ili ono, jer se očigledno ih dobro, dobro ih tretira, razumiješ. Koji je najviši planinski vrh u Bosni i Hercegovini? U Bosni i Hercegovini, da. Alpe. Žao nam je. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Daškom i Mlađom. 9 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Evo nas u 9.22. Dobro jutro svima. Pasti sad ovo. Ovom prilikom pozdravljam konobara Branka iz Plave Frajle koji nas godinama poslužuje kad dođemo. Kaže, u Jankceu radi konobar 100 godina, mislim da mu je Miroslav ime. Borsalino konobar radi više 35 godina. Idemo sad u one kao te... Borsalino je konobar top veća. Top lista lokala u kojima stvarno... Što, a ja volim te, ja priznam da ja... Volim osjećaj kad uđem u kafanu. Dobar dan, kako ste? Znaš ko je ovo? Konobar iz Borsalina. Dobar dan, kako ste? Izvolite. Da. Znači, obožavam ga. Izvinja, ja priznajem da volim osjećaj familijarnosti. Kad se ja konobaru javim na ulici dobar dan. To obožavam. To je, kad se znamo inače, ne znamo samo u kafanu. Ne znam kako se zove, ali znam njegovu boju glasa i znam njegovu ljubaznost i odgovaram. Može nešto mi središ preko veze kod lekara? Može. Da. Razumeš kao to, da, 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 paš, a da ti se iskreno obraduju kad te vide, to je stvarno dobro. Tako je. Priznajem da taj osjećaj prija jako. Tako je, još ga nisi osjetio. O, ali sigurno je dobro. Sigurno je dobro. Ovaj, računica, 100 dinara bakšiš, 20 PDV od onih 80, 60% konobaru, to je 48 dinara, državi 52. Verujte mi, knjigovođa 40 godina. Eto, znači nije dobro, jebote, pola ide. Ja bi mu vratio kusur u dinar, mater seljačku. Da, ali jebote, kako toliki račun? Pa na našem venčanju bilo 20 ljudi, račun bio 700 evra, šta su oni jeli? Da. Pa pojeli su lepo brenuse za 4 osobe. 18% Hooters na Hollywood bulevaru preko puta kineskog bioskopa. Jer manje nije okej, jer ljudi, znate koliki su to sise. Hooters. A sada pesmo usamljeni bakšišar. Ove, ništa od uvođenja od toga, to kaže ne može. Ja mislim da je bolje bilo da ne uvode. Sako, ako 50% ide državi, shvateš dale. Bakšiš treba da je dobrovoljen ako si zadovoljan uslugom. Mm-hmm. A naravno mi svi znamo da konobar ima bednu platu, plata minimalno, da on zapravo računa na tvoj bakšiš kao na osnovni izvor prihoda. To znamo da... Ne, on ga zajedno... A znamo onda, da nije to krčmar u ono... Znaš, nije krčmar da sam stao pa su mi lepo konja otimarili, pa to je nekad bilo. Da. Sad je bi ga bakšiš manje više se očekuje. Jer gazde ugostiteljskih objekata kažu konobarima vi faktički radite za bakšiš. Da. Pa sad vi nekako... Kako ćete? Vi da ćete to iskukati ili zaraditi? Ne zanima me, ali kao bakšiš vam je to tako. Vam je što vam je. Dale, kod nas će gazde jedu da čekate obavezan bakšiš da bi mogli još manje da plaćaju obaveze po obaveznu platu posluge. Glupo je da bude obavezno ako konobar neljubazan bahat, ako sam zadovoljen, evo bakšiš uvijek. Ako je bakšiš plata konobaru, zar nije grozno to što je odgovornost vlasnika restorana prema konobaru plata prebačena na gosta ili ja to ne shvatam dobro? Pa ima i toga, nije da nisi pravo. Ove, rad u gostiteljstvu treba da bude dostojanstveno plaćen, ne da ljudi žive ili da se oslanjaju na taj deo koji su suštinski dobrovolje gosta, znači bakšiš jednako milostinje kao što je sad slučaj. Ja sam više na ovoj strani, da. Kakve su ovo bohemske priče? Ovo je deo emisije Art Bohemije. Ovo je teška bohemija. Sedim se, to bila emisija Vuka Bojevića koji je na Art televiziji, koja je bila teško đubre, pa sam posljedično tome setim Paja Dudlača koji priča kako odrastao u Zološkom vrtu, pa ga se na Twitter trpa da je odrastao u Zološkom vrtu, pa juče lik nađe sliku gde Vuk Bojević pregovara sa Samijem na vrhu trafike, da ovaj siđe dole i kaže, Vuk Bojević pregovara ovog Paju da ide kući. Koje govnarstvo, ono, plaćemo sve. To je čuvena fotografija, ona, da, kad ga zove da dođe, on je na krovu. Vrati se u zatvor. Da, vrati se u zatvor, da, u kom si bez svoje krivice. U kom si, da, bez razloga. Apsolutno. Ej, ljudi, slušaj sad. Da.
dve nedelje vučemo ovo. Znači, ja ne znam kojem, juče sam pomislio od sebe da sam poludeo. Znači, dve nedelje buka. Dodeljujem knjige, dve nedelje se dogovorim s čovekom da, da krenemo da redovno dodeljujemo buke na knjige. Da, da, da. I sve je spremno, sve je u redu. Zaboraviš. Ja stalno svaki jebeni dan. Ajde sad, evo, sad se mi veruješ da, da ono kao Ivanu iz buke već dve nedelje govorim, sad ću, sad ću, sad ću, i svaki dan iskreno zaboravim. I evo, sad sam uzeo... E, kakva je Ivana iz buke? Odlično. Sad sam uzeo, prezio se Kardelj. sad sam uzeo crveni markirom preko novina koje čitamo napisao knjiga. Napisao knjiga da, da ne bi zaboravio. E, ajmo. E, knjiga je jako dobra. Mm-hmm. Dobit ćete jednu od najboljih do knjiga domaćih autora ove godine. To je Niko nije zaboravio, ničega se ne sjećam od Mirjane Drljević. Da, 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 super knjiga. Knjiga je strava. Mm-hmm. Dobit ćete, ukoliko odgovorite na tačno pitanje, to je kako se zovete, prezivate, koja vam je adresa. Prvi koji pošalje. Prvi ili prva. Da, da bi ti iz buke vam stiže knjiga na, na kuću. Tako, može, 6, 4, 2, 2, 6, 6. Tako da ću lepu praksu. Sad daćemo to četvrtkom ili kad reći, danas sam se setio. Nije loše četvrtkom. A u budući ću da zalepim ovdje neki podsjetnik. Mm-hmm. A četvrtkom imam i krvarenje, nešto mi je ovaj... Pa dobro što fali. Stalnih ulazak, ulazak iz, iz, ali da, iz knjige u krvarenje. Buka, ajde. Buka, uz, buka u modi. Knjiga u modi. Buka u... Pa ja mislim uz lom, verovatno, naš najbolji domaći izdavač mm-hmm. i ovaj, velika, velika čast i zadovoljstvo da imamo njihove knjige da vam da vam poklanjamo. Ove, zbuk obično ide vam. Da, sad ćete da odmorite, pa ćemo onda da vam nagradimo ove uši. Uši. Jesi li gledao film Zafranovića Okupacija u 26 lika? Ne, nisam gledao. Šteta, veoma dobar film. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Prvi. Da, u, kakav blok, kakav blokčina. I u, urednik Šima. Yes, prvo Living End. Šima iz Smrekova nam je ovo rešio. Save the Day, pa onda posle toga smo slušali Guantanamo School of Medicine. Tako, već spominjali. Sa Cello Biafra. Cello Biafra. Ja mislim da ovdje čujem ovoga Joya Shitheada iz DOA-a da im je gostovo. Moguće. I odličan je Guantanamo School of Medicine. Kad smo kod Guantanamo School of Medicine, poslušajte posljednju epizodu Galeba. Čovječe. Ono je teško pičku materiju čovjek koji je bio 14 godina, mislim, u Guantanamo zatvoren, unright. On je stvarno da povodiš nepravde. Ono, mislim. Preporučujemo toplo. A ovaj... pa kaže, ovaj, podijeli knjigu, mm-hmm. Odšlaka ovdje nikad nije bilo. Ovdje knjiga nije, planula. Ostavić, planula jedna. Glasam da delite knjigu poezije, vi to mi treba, i ja glasam, ono bi mogli čak i da nam to da, pa da direkt od nje sa sve potpisom podelimo, to bi bilo super. Ove, kaže, koliko je konobari ostavljaju bakšiša kad su gosti negde? Pa, verovatno, do verovatno 10%. Znaju da, da. Znaju što je što. U Americi bakšiš nije obavezan, ali podrazumevan, jer je zbog mogućnosti da se prijeme bakšiši, kelneri imaju satnice koje su niže od minimalnih dana na nivou, da. Ovaj kaže u Barseloni 36. bakšiš bio zabranjen, to je tačno i bi bilo i bilo koji bakšiši su bili zabranjeni zato što je uvedeno jebi ga dobra plata. Pa 936. je ono kao su anarcho sindikati preuzeli preduzeće i više nije bilo potrebe da ljudi ovaj ovise od od to kao dobre volje. Ali je tapas uvijek morao, jer se mora mezit kad se pije. Nisi ovaj, idemo sad da čujemo nešto grozno. E, imali spota ili, ili samo, samo pjesma? Ne moram. E, vidiš, ne znam. Da, e, pa da, ne moram ne, ga tražiti. Ne, ne možeš ga tražiti, ovo je samo, samo pjesma. Pjesma. Okay. Ljudi. Imali, mislim, kako misliš samo pjesma? Mislim, pa, pa. Samo pjesma i official visual, kao se to zove. To je najlepše. E, moram da kažem da sam otkrio zlatni rudnik užasa koji... A malo, malo... Ne znam da li, da li je etički da nastavim da odatle vadim četvrtke. Kad, sad prvi put možem za tim. A to je, a to je ovaj... rezervoar šireg izbora za pesmu Eurovizije. Aha, tu je sve sranje. Pa da, da. I sad naravno da je sve sranje. Ja sam nešto gore ili bolje. Ja sam sad odlučio da kao pročešljam, ali vidio sam nešto apsolutno grozno ili čovjek, kako ti kažem. Mislim, ja sam žmahir za te stvari. Ne, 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 treba biti u životu, moraš biti žmahir. Moraš biti žmahir za te stvari i, da, da, i mislim, da. Kako ti kažem. I zato imamo danas kao što, nova, nova pesma. Kaj, to je nova pesma, je čujemo se sutra. Objavljena je, sad ti kažem, objavljena je ovaj, pre šest dana. U, znači, ali nema, mislim, novo, naš, novo, kako ti novo. Kažem, mislim, to je, ovo je klasičan nepotizam. Klasičan nepotizam, vezi, o čemu se radi. Redu. Filip je ovdje preko veze. Filip ima svog poznatijeg rođaka Borisa. Borisa, tako je, tako. Koji je jednostavno dobar s nama. Koji je netijak, netijak. Netijak, teški. Netijak. Netijak, netijak i strikan. Tako da netijak zapravo pomaže starom strikanu. Ali čekaj, ako je netijak, onda je ovaj ujak, jel tako? Ako je netijak. Sinovac, onda je strikan.
Ja ne znam kako se on odnosi. Pa ne, a tako bilo. U velom istu, kako, nego Netijak je, jesne, ja mislim da je Strikan bio Netijak, nije bio uvijek Netijak. Ne, da, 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 nego tebi kažem. Da, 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 ali ovo je moj stric. Ovako se dobro sećam. Ja mislim da je Boris Filipić. Ja mislim da je moj stric. Ja, možda mu je ujak ako je mamin brat. Nema veze, ne važno je, pesma je važna. Pesma je bitna, da. A pesma ide ovako. Znači, ajde. Spremimo se, Filip Žmaher, čovjek koji je imao svoj, a ja imao sam njegov CD. Kako ne? Kad su nam iz neke firme nešto izbacivali, naravno da je među izbačenim stvarima bio I CD Filipa Žmahera, pa, ali ja sam ga volao zbog toga što sam imao među ovaj, recenzijama Week zabave. Peri Lukovića je bila jedna od onih koja je dobila džinovsku mrtvačku glavu preko pola strane, bila I recenzija Filip, album se zvao Filip prvi Žmaher. Tako je. Sa sve, nekde, gore, sa sve dole, ali pogrešno ispisanim rimskim ovaj, brojem godine izdanja. Jer da li, nije pogrešno ispisanje. Ja je bilo pogrešno. Ne. Da je bilo tipa četiri keca. Ne. Ne, je bilo tačno. Tačno, je bilo Filip Žmaher ne greši. Dobro. Osim kada svira. Proverit ćemo, ali ovaj, osim da osim muzički. Slušamo pesmu, čujemo se sutra, s kojom pokušava da napravi veliki comeback u mainstream. Nego šta nego će biti. Aj, Mario. Šta je sve retro, ali to jebote? Jebote, on je odrastao na tome. Pa čekaj, kako si, a nije on je bio previše. Da, ne, ne, nije ovako žakir. Ovo nije žakir. Žmaher se vraća. Pa kaže. Joj. Ovo ima hipsterski potencijal. Odlična stvar, bre. Meni ima bolje od Bučketa. Ovo ima Bobana Petrovića, materi. Ovo je odlično. Ovo je odlično. Čekaj. Lajkujem na neviđeno. Dobra stvar, bre. Billy Idol, bre. Pa nije. Ma de nije. Zvoge. Kako dobra stvar. Pa znam, ova pesma za moju kevu, moja keza je nena. Pa naravno. Naravno. Ali kako on ovakav zicer uspe da u Filip Žmaher je ono? Dobra je stvar. A nije. Čujem se sutra. Ali, ja ovom predviđam život po beogradskim klubovima. Ovo će se puštati po... David Hasselhoff naš, ako mene pitaš. E pa da. Tako da ja ovo poštujem. Ali je fora što... Ima malo Daniela, ima Synth Wave-a. Svega što treba. Ima Vovana Petrovića. I da istrpam ga. Kako treba. Otkud se on kao... Seri ti ćeš zvuči kao zli. Čuta špet je ovo pesma. O, čuta se zarazno. Dobre pesme, evo te. Aj šalimo, ajmo inicijativa da ovo bude predsjednik Srbije. Ajde. Odlična stvar. Ja krećemo da... Što bi rekao... Da Filip Žmaher predstavlja Srbiju. Na... Da. Što bi loše rekao, ti nas voliš kao treš. Ja ga volim kao treš, ali... Odlično. Pogotovo vi se ne vidite, vizual za pesmu je... Ne, ja na spotu zamišljam jako dobre, četiri dobre ribe koje sviraju sa živim Filipom Žmaherom, a jedna stvari u električni doboš. Znaš šta sviraju? Gitar sintove. Gitar, dva gitar sinta ribe I riba vari u doboš. Da, na kola lajbaka. Samo na dobu. Kao, da, da. To se zove električni doboš. Marshall. E, to je. Kao Marshall muzika. Slušaj kakav deo. Nena. Ekstra. Kako len, kakav len tekst, ono. Odlična stvar. Moram da kažem, mladene, da, ovej... Da, čujemo se sutra. Sviđa mi se teška Boban Petrovićevština. Sviđa mi se što je stvar iz 83. Odlične. Ja ti kažem, ovo je dobra pesma. Ja sam se spremao da ga opljujemo. Znači, spremio sam se, ne, ali ovo je dobro. Ovo ima trash vrednosti, takavu. Ovo je dobar mainstream, ono, ovo... revival, 80s revival. Slušaj, da smo bili na nekoj od onih Jugoton žurki, Kad Iggy Pop napravio novo 80s pesmu, dobro napravio... Izgleda da je to revival, izgleda da je to sada trend. Svaka čast. I da se ovaj brzo ubaci u trend. Nema šta, nema šta. Ali jet set. Šta je fora, Filip Žmaher, za sada naš favorit za pesmu. Ja mogu da zamislim da ovaj da pobeđuje. Kako ne, bre, čovječe, ja ti kažem... Ti vidiš koja je, bre, postmoderna je u krizi. Ne, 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 ovo je odlično. Ovo mi se meni jako sviđa, znači, nema šta. Ima, ovo je baš hitić, je. Baš no, ovo hitić, bre, dobre, stvari. Hteli smo Žmahera, ali dobili smo Bobana Petrovića na steroidima. Dobili smo Bobana Petrovića. Ovo je najbolja pesma koju Boban Petrović nije napisao. Tako je. Mislim, ovo je dobra stvar. Da, ovo je najbolja pesma Filipa Žmahera. Budimo realni.
radi, znam kao sve, čovjek nam je objasnio u poruci. Ovo je jednostavno Caki Marus muzika. Yes, e, zato da, se to da. Nama dopalo. Ovo je, ja mogu sve sa 20. Ispisujem dete sa konstrakta i upisujem na žmahera. Na žmahera, upišite bre. Upišite dete na žmahera, evo, mi vam dobri stojimo, mi ćemo da lobiramo da žmaher bude predsjednik na Euroviziji. Znači, pađi, njegova ta pojava, njegova ta odsvala pojava sad. Odlično. On koji izgleda, koji na vizualu drži kao onaj, kao onu simulaciju za telefon. Kad kao razgovaraš u palaci i ispružen mali prezent. A car, bre, fiksni, to je simulacija za fiksni. Kad simuliraš fiksni. Da, znači, da, on sa sve ovom nekom onom narukvicom iz 92. On što nije napisao, to je žmaher. On bude žmaheruša. On izađe u bordo sa kovu da ovo otpeva, sa to tri ribe koje sviraju gitar sintove, a jedna simulira udarac u dobuš. Jedna lupa po dobušu, a dve druge mitraljezima rokaju sa dva gitar sinta. Da, da, da. Kao, gitar sinta koriste kao mitraljez. Pa ne, na kraju, samo na kraju. Ne, ne, sviraju. Puću publiku. Da, da, tonči huljuju ga po masi. Huljuju ga po masi. Ja predviđam, ovo bi mogu da bude evropski hit. No, ovo jeste hit. Žmaher bi mogao ovim hitom da se jeste, jeste, pojavi. To pevanje mačak u teranju, to je odlično. Da, mačak u teranju, jeste malo mrnjao. Ima taj mrnjao moment koji pozdravljam. Nego kad smo mačak... Stric, evo, javio se Žmaher Junior. Pa da, kažem ti. Neći. Da, da, da. Čačin Burazer. Što ljudi, bi se reklo. Ja pe ovoj pesmi predviđam dug život. Ja mislim da ova stvar pa, ova stvar će sigurno živjeti. Pazi, ovo je jedna stvari koja da pustiš na tim jugotom žurkama, zajedno sa Maxi Intro, sa Datom, sa video seksom, sa tim, ovo uleže u to ko blesavo. Boga mi, ja mislim da će žmaher posle ove pesme i videti seks. Vrlo lako. Pa moguće i to među beogradskim hipsterkama. Apsolutno, apsolutno. Znaš i stari mačak može. Na Takarić je nešto čemu se nije nadao. Čemu, ili je prestao da se nada. Pa da, iznenadit će ga. Ja mislim da je Filipu sedjelo svašta. Kako nije, napiše. Ali mislim da je on već, iako se možda, kako da kažem, odjavio iz tog sektora da će se ponovo navrt na nas da se upiše. Ne, on će morati da otvori fioku i da izvedi penis i ponovo da ga navrne. Da. Sve mi izgleda kao... Kaže, ljudi, teško da se na Eurovision Song, mi imamo gej Roma kandidata. Stvarno. Ja nisam čuo Geroma kandidata, ako mu je realno bolje pesme, neki ide on, ali da. Predlažem da se žrtvuje Vokština zarad žmahera ukoliko gej Rom nije stvarno jako dobro. Moramo vratiti Ovo je Ćao jebote muzika. Ćao jebote. Muzika, da. Teški Ćao jebote. Tako je. Molim vas, Filip žmahir je pevao u NS metal bandu Tornado, a tamo je jako se ne vjerujem bio Đorđe Letić Armageddon, ili tako u Tornado? Može biti. Ja mislim da ne, jeste. Ne, ne, ne. Jeste? Ja mislim da u Tornado svirao Đorđe Letić Armageddon. Je bio uvijek samo Đorđe Letić Armageddon. Svirao. Možda je imao pre toga, upravo se čini. Oni su to neko godine. Legendarni album Triumph of the King. Ili Without King it's no good. Kad je video da toga leba nema zapalio, on je žario i palio slavijskim bazarima u Minsku, na tim festivalima sankcija muzika. Ja sam njega jedno vreme morao reći priznati. Filip Žmahir žario i palio. Mešao sa taj, Bobanom Milanović. Znam, ali je Filip Žmahir veći car. Bojan Milanović je napravio pesmu Mladića, a Filip Žmahir nije. Nema, naravno, nema. Tu Bojan Milanović sad ih razlikujem, apsolutno. Sad ih razlikuješ. Filip Žmahir, ali 90-ih sam imao problem. Filip Žmahir pojavi u Lila sa kovu, izvede da. Ovo, kao neki maturi Robert Palmer. Recimo. Naravno, naravno. Sa tri jako dobre mačkice. Ja sam spremio scenario za ovog čoveka za gostovanje u prvom servisu i šaljem ga koliko za dve nedelje. Samo da se još malo ispeče. Znači imaćemo lika koji će pobediti i elektrolacija. Filip Žmahir će sebe da igra i bit će bolji od svih. Matori, uvati ga sada, zato što ja ti kažem, uvati ga sada, zato što predviđam... Ne, mi smo već imali pregovore, on je rekao da hoće da vidi, zanima ga da vidi scenariju. A meni se scenariju peče, ozbiljno, ja ga predviđam da će on sad biti zvezda opet. Pa on mu iće zvezda. Da li opet višak, ali biće zvezda? Možda će biti i partizan. Možda je opet višak, ali će biti zvezda. Ma kako neće, odlična stvar. Ono što, pa mi smo trendseteri, prijatelju moji, iako smo i jet seteri, ušli smo u jet set. Osveta se služi hladna kao svinski jezik. Anđela raskrinkala Zvezdana i Aleksandru, pa sasula caru sve ulice. Rat ljubavne četvorke trese imanje. Šta mi propuštamo, prijatelji moji? Danas rat ljubavne četvorke trese imanje. Sad ću ja kao deo jet seta tu i rođendan doktorke nauka Maje Pupovac sa Univerziteta u Bijeljini, koji čestitam ovom prilikom. Bravo. Rođendan i vraćamo se na ostatak jet seta, a to su svakako, gde je ovo? Zašto mi, opet su me iz ovoga iz Blica zajbali tako što su ono smrt Branki Veselinić stavili u rubriku zabava. Da. Tamaru je zaprosio fudbaler mlađe. To znamo, to je juče da, bilo. Opet. Više nije Helga, sad je Hitlerova sekretarica.
Anđela priznala svoj karakter i stav njene reči promijenit će sve. Znači, on sve mora da se klikne da bi nešto otkrio, onda otkriš sranje. A, onda je nešto glupo, da. Nećemo. Emotivni ispod iz kebine bivše ljubavnice. On je tvorac legendarnih hitova, a radi kao A ona je tvorac, a radi kao prodavačica za 300 dinara po satu. Ajde vidimo ko je ta. MC Stojan pokazao. Piša ljubavnica Dragana Kojića Kebe. 300 Ajde. Dinara po satu zarađuje. Ajde. Ljiljana Jevremović je 90-ih i početku 2000-ih bila jedna od najtraženijih tekstopisaca u našoj zemlji. Nakon toga kada je počela da stagnira, nakon što je rodila vanbračnu ćerku Inu sa Kebom. To je kad Keba odbija da prizna, pa na kraju Keba, ipak prizna. Sejač kalač. Sad je u velikoj ispovesti progovorila o detaljima koje nikada sad nije iznosila. Keba ima mali kur... Nije to rekla. Kako svojim isto napravi, ja stvarno ne znam. Kaže, njena karijera se odvijela veoma velikom brzinom. Kaže, hitovi kao što su Udahni duboko, Nino, Udahni duboko, vidiš da te hoću. Udahni duboko, vidiš da te hoću. Najbolje se stvari dešavaju noću. Godinama, Ana Bekuta, godina govnima. Namazao si me, znam kad i s kim i kako. Od Ane Bekute je druga godina. Ne znam, da. Da Bog da. Da Bog da. Šta je da Bog da od Rođe Rejčevića? Da Bog da. Šta je da Bog da od Rođe Rejčevića? Ja znam samo jednu pesmu od Rođe Rejčevića. Ti ćeš na nebo, ja na dno, tako je svuđemo. Si to dobro lupetalo u mom kvartu. Ovaj. Piroman od Bobana Rajevića, ona mu je... On dobio nadimak. The moniker. Ona mu je dala, zaplakaću sutra, Marina Živković. Srpkinja je mene majka rodila Indira Radić. Srpki, pa se laže u pesmi, je se laže u pesmi, nevjerovatno. Netačno. Ne, najgore kad se laže u pesmi, ona. Dunja mirisna je mene majka rodila. Da, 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 učila. Dunjo mirisna od Luisa i mnogi, mnogi drugi. Mneogi. E, MC Stojan pokazao. Gledala sam kako da nađem put, lepo piše, muzikalno sam, diplomirala sam na Prirodnom fakultetu, a u to vreme sam spremala jedan od posljednjih ispita i diplomirala sam na vinima. Opa, zašto radi za 30 dana po satu? Šta je to tako loše? Moje vino stavio u salatu. Ja radim 300 po satu, moje vino stavio u salatu. Eto, možeš ovaj, kako se zove... Firme su propadale, ja bilo vino jako teško. Salatu. Ti praviš vino koje treba staviti u salatu, koje se, treba se baci. Ove, ja sam ti kažem, mladene, da, ove, ne znam da li znaš. Odem da radim u Smedrevu kod jednog kompozitora, kampanju, da se ti a tamo pevačica Živkica Miletić čuvena, ona mi je bila prva na tapetu. Ja se sjeća Živkice, Živkice Miletić. Kako se neće Živkice? Ja znam sam ja dobio dnevno slav kad sam vidio Živkicu. Da. Sam bio znači kao što je, ovo ne može na televiziji. Treba da se slušaju. Nisam znao što će biti standardom. Jevremović je otkrilo koliko zarađuju tekstopisi, što je slatka ćerka Kebina. Pogledaj ličine Ćaleta. Jako je slatka, pogledaj, stvarno. Mala je preslatka. Na Kebu? Kako ne liči, pogledaj. Pogledaj okice, bre, liči, vidi okice. Znači, ne gledaj oči, nos, usta i nos, to je Keva. Ovo ostalo je da, Keba. Da, oči su Keba. Ostalo je Keba. Keba, Kebu i Kebu. Pa da, je mlade, nevim se stojem pokazao. E, šta? Pokazao je... Devojku! E, iz grada sa usnama njegove stare yes, majke. Da, ko je devojka MC Stojana? Pa, atraktivna crna. Da li je atraktivna? E, kaži mi, sluši, da li su kriši raspoloženje? Mać. Objavili su zajedničku sliku na društvenoj mreži Instagram, a uz nju i stihove Voli me, samo želim da si pored. Aj mrš. Jako, koliko je ovo jako. Da vam pala žičara na glavu, mamu. Aj zdravo. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la. Jedini ćirilici.